Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moja današnja gošća je poznata glumica Lena Bogdanović i sa njom sam razgovarao o... Misliš da je neki projekat će biti kruna tvoje karijere i ne znam šta će se sve desiti sa tim filmom i tvojom ulogom, onda tog filma ne bude ništa. To je recimo bio film Matilda iz 2004. u kojem je igrao Jeremy Irons glavnu ulogu. Ja sam imala prilike da sarađujem sa njim na tom setu koji je bio u Crnoj Gori, da vidim kako izgleda jedan engleski gospodin, jedan oskarovac. Tad se videla šta znači prava karizma glumca, pošto je to bio ratni film. I onda vidiš tako stotinu statista glumaca, svi imaju one maskirne uniforme. Ti u svakom trenutku vidiš gde je on i koji od njih on, čak i kad je leđima. Jer načina kako se on kreje, kako se on ponaša je fantastičan. I onda nekako ti to digne letvicu za sva druga, recimo i ponašanja na setu i u profesiji, jer mi smo doživali da dođemo ujutro na set i da se on pozdravlja ljudima i kaže dobro jutro i kaže ti ime i pita kako si. A onda ti dođeš ovde, snimaš sa ljudima ili radiš u pozorištu ili znaš se sa fakulteta i života i onda kao ti se ljudi ne jave kad te vide sledeći put. I onda kao Jeremy Irons se javi. Hteo bih se zahvaliti Manč Melovu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i hteo bih se zahvaliti svima koji me podržavaju preko Patreona i Paypala. Linkovi su u opisu. Uživajte. Dobrodošla. Hvala ti mnogo što si došla. Hvala tebi na pozivu. Ja pratim tvoj profil i tvoje podcaste, tako da baš sam se obradovala. Hvala. Evo za početak jedno manč pitanje. Pošto smo se dogovorili da će tema biti stari Hollywood, koji je to neki film koji si najviše puta gledala iz tog perioda? Pa teško. Ima ih tri, ali ajde sad ću da možda ako ti se slaže da krenem jedan, drugi, treći. Sigurno sam najviše puta gledala film Neki to vole vruće, Billy Wildera iz 59. Iako ja nisam zapravo ljubitelj komedije kao žanra, ali ako bi me neko pitao za ultimativnu komediju na koju umiram od smeha svaki put kada gledam i znam sve te replike na pamet, onda bi to bio taj film. Također u tom filmu igra jedan od mojih najdražih glumica i filmskih ikona, Marilyn Monroe, koja je u tom filmu i pokazala da je fantastična glumica i fantastična komičarka i mislim da je apsolutno stala na crtu i Tonyu Curtisu i Jacku Lemonu u tom žanru. Ona je dobila za tu ulogu Zlatni globus, nije bila nominovana za Oscara, mislim da je apsolutno zaslužila. I taj film sam zapravo prvi put gledala u detinjstvu i onda svaki put kad gledam iznova, on je meni dalje ponovo smešan. Što se znači da je to pisanje, pre svega i režija Billya Wildera i podela koja je savršena dan danas funkcioniše. Nije ostario taj film, čini mi se, ni dan i mislim da će večno biti ljudima zabavan. Zato što se tu dogodila zapravo ta jedna fantastično sadejstvo svih saradnika. Dakle, od scenarista, preko reditelja, snimatelja, glumaca, dobre priče. Mislim, tu čak postoje neke replike koje su meni komične, koje nisu ne izgovaraju glavni glumci, recimo, ne znam, kada na kraju, kada izleti iz torte tip sa mašingom i ubije Kamašnu Kolomba i on onako poslednjim dahom kaže big joke. Meni, recimo, to isto smešno kao i ono kada dođe Jack Lemmon sa dejta sa Osgoodom Fieldingom i kada igra s onim zvečkama i onda kaže da će se udati, a onda Tony Curtis pita who's the lucky girl, on kaže I am. Mislim, tako da imam jako puno replika koje su onako one-lineri fantastični koji ostaju, tako da to apsolutno meni najbolja komedija ikad. Jack Lemmon je inače izuzetan glumac, posle toga imao ozbiljne neke dramske uloge koje, ja mislim da je čak 8 puta bio nominan za Oscara, tako nešto i
Izuzetan glumac i ja znam, pamtim onaj njegov film gde glumi alkoholičar, on i ova njegova supruga Lee Remick. I mislim, ne pamtim kad je neko tako alkoholičara dobro odigrao kao njih dvoje što su odigrali, tako da... Da, on spada zaista u one glumce, što je, mogu da kažemo, atletskim terminom više bojac, dakle on je u svemu. I u pozorištu, i na filmu, u dramskim ulogama, u komičnim, zaista fantastičan. Ali on jeste... U tom filmu, tako sa finim sredstvima, komičnim, dolazi do komičnog, bez preteranog kreveljenja, briska, on zapravo to igra sa verom negde mrtava ozbiljan. E, meni su uvijek takvi komičari bili najzanimljiviji i meni to zapravo bilo najsmešnije da gledam takve komične. Dete, situacija, tekst i tvoja vera čini komičnim, a ne da idemo komično da bismo bili komični po svaku cenu. Tako da je zapravo meni kao neljubiteljici tog žanra to zapravo beskreno zabavan taj film. I naravno u tom filmu je ona mitska replika Nobody's Perfect. To je stvarno genijalno. I da se tako završi film i da to ostaje. Ali mislim da tu Merlinka bila u svoje vreme dok je igrala, a i danas polako počinje da se uvažava sve više kao glumica. Jer zaista to igrati tu naivnu plavušu, tako slatku... sa tako finim komičnim sredstvima. Ima priča da kada je ona snimala dve godine ranije, snimala film Prince and the Showgirl sa Laurencem Olivierom i ona ne da mu je parirala, nego ima nekih tračeva sa tog snimanja, da on zapravo nije mogao da podnese da je ona, kako bi mi glumci rekla, ga jela u kadru. Bila je prosto ubedljivija, imala je negde modernija filmska sredstva i kada se gleda taj film danas, nekako tako bi mogla da se igra i danas. Laurence Olivier, kada je bio veliki glumac, on jeste malo u tom filmu staromodan, deklamativan, onako malo neka gluma iz starih vremena, ona je potpuno moderna, kao danas. I mislim da to, kad je neko previše modern u svom vremenu, to onda obično nije dobro. Da, ali meni, na primjer, iz tog vremena su mi moderni bili za to vreme. Ajde, kad ih gledam ovako, neko mi se izdvajaju Marlon Brando, pa i James Dean mi je bio dosta onako moderniji. Kad sam gledao filmove, kao da nije iz tog vremena, kao da je malo onako iz budućnosti došao. Mislim, dobro, takvi su bili i filmovi. Da, i buntovni. To jeste, da, to je sve ta škola Lee Strasberga, da, koji je bio takođe učitelj i Marilyn Monroe, takođe. Ona je do te mere bila posvećena da je Paula Strasberg dolazila na, stalno na set i onda bi posle to nerviralo, naravno, reditelje. Ona bi na svakom, posle svakog take-a bi se okretala i gledala nju da kaže dalje dobro. Ali stvarno se to vidi. Kod nje od momenta kada je počela da ide, ima ona i drugih, ima recimo u autobuskoj stanici isto pre toga fenomenalnu ulogu dramsko, komičnu, ali se vidi taj napredak kada je prešla kod njega i to je ta škola koja je iznedrila neke od najboljih američkih glumaca koji jesu bili moderni ispred tog vremena. A također mislim da je ona negde očito imala i problem sa mizoginijom na tom setu, jer Tony Curtis je posle imao neke ne baš lepe izjave o njoj kada je rekao da je scena ljubljenja sa njom bila kao da se ljubi sa Hitlerom. To je zaista ono, jedna ružna, nepotrebno ružna rečenica. Ali jeste ta škola Lee Strasberga koja je negde počela baš u to vreme da se pojavljuju i Marlon Brando i James Dean, to se vidi. To je kasnije se bilo poznato kao method acting, što u stvari jeste po Stanislavskom. A eto, rekli smo tri filma, koje su da, to druga dva? Da, druga dva. Naravno, on meni, to je zapravo meni najveći film svih vremena, s obzirom da snimam 39. a dan danas izgleda moćno, to je Prohujalo sa vihorom, Viktora Fleminga. Zapravo Viktora Fleminga, mada zapravo tri reditelja su učestvovali u tom snimanju. Viktor Fleming je potpisan i dobio Oscara, ali sve pripreme i neke od možda meni najdražih scena u tom filmu je George Cukor snimio. Ali zapravo pravi autor tog filma bi bio David O. Selznick koji je to producirao i zapravo zahvaljujući njemu je to sve tako ispalo kako jeste. U tom filmu igra moja omiljena takođe glumica Vivien Leigh. I zaista je fascinantno kad se pomisli u koje vreme je takav film nastao. U svakom smislu. Uvek je teško, velike u tom trenutku, pošto Prohujalo sa vihorom je izašlo nekoliko godina pre toga, uvek je teško kad se veliki romani transponuju na filmsko platno, ali mislim da je ovde sve bilo bez greške. Od toga kako je snimljen, do podele, do emocije, do prave mere, taj film je i ratni, i ljubavni, i istorijski, i dramski, tako da u svakom smislu jedno remek delo. Dan danas kad se gleda, recimo, scena požara u Atlanti i scena sa bojnog polja, ima scena kada Scarlett ide među ranjenicima i onda se kamera diže i onda ide ona zastava konfederacije.
Navodno je muž Margaret Mitchell, autorka romana, kada je gledao tu scenu u bioskopu, krenuo se i rekao da je jug imao ovoliko vojnika, mi bismo dobili rat. Dakle, zaista je bio nevjerovatan proces sam stvaranja 39. godine. Mislim, sama potraga za Scarlett O'Hara, da je bilo recimo nekih 2-3 hiljade kandidatkinje plus ceo Hollywood tada, svaka viđenija zvezda je bila u... što na probnom snimanju, što u kasnizima ili u razgovorima, je stvarno bilo fenomenalno da jedna engleskinja iz engleskog pozorišta, engleskinja iz visokog društva, školovana po internatima i sa velikom u tom trenutku pozorišnom karijerom dobije ulogu južnjačke lepotice. Zanimljivo je da postoje i snimci castinga sa tog filma. I onda kad gledaš te glumice, stvarno vidiš to kad sve su one dobre u svom, ali kad se pojavi Vivian, to je to. To je neka vatra koja gori iz kadra. Pa Vivian Lee je odlično bila i u Tramvaj zvanje tako želje. Je, i meni je to jedan od boljih filmova, da kažem, iz tog perioda. I to ludilo koje ona predstavila u filmu je... Apsolutno, do tada da. Nije bilo viđeno, ja mislim. A i nju je koštalo, da kažem, malo mentalnog zdravlja, jer ona ima bipolarni poremećaj, imala je. Da, to se tada zvalo manična depresija, danas se naziva bipolarni poremećaj. Da, ja sam u jednom... dokumentarcu, neko njen savremenika je rekao, u stvari da je Laurence Olivier koji je režirao pozorišnu verziju, dakle, zašle su dve u tom trenutku produkcije Tramvaja, jedno je režirao Elia Kazan na Broadwayu, a drugu Laurence Olivier. Međutim, kad se radio film, Jessica Tandy je igrala na Broadwayu, također Oscar od kasnije, ali su Vivian Lee spojili sa Brandom koji je igrao na Broadwayu. I onda je čula sam taj podatak da je Olivier rekao nisam trebao toliko da je forsiram. Jer ona je očigledno kao osoba sa dijagnozom da je to filmu zaista otišla predaleko. Ali zato je to možda jedna od najboljih uloga svih vremena. I taj zapravo, tandem nje i Branda kao Stanleya Kowalskog i svih, dakle tu i Karl Malden, naš gore list, da, i Kim Hunter. To je jedan od filmova koji su, dakle, svo četvoro su bili nominovani. Da. Mislim da dobila je Vivian i dobio je Karl Malden. Tako. Oskare, tako da je fantastično. A u Prohodu sa vihorom sad ide priča da je ona u stvari u toku priprema i ona i Olivia de Havilland su zapravo bile vezane za George'a Cukora. On je jako imao taj neki gvint da radi ženske te scene sa glumicama. One su jako imale poverenja u njega. I onda se nešto dogodilo, on se povukao, on je snimio jedan veći deo filma, ali onda je došao Victor Fleming koji je sa Clarkom Gableom zapravo tu promovisao jedan muški princip u tom filmu, ima problem sa ženskim likovima. I onda bi Olivia de Havilland i Vivian Lee išle vikendom kod George'a Cukora da prolaze scene sa njim, dakle i dalje da rade sa njim. Jer Vivian se žalila da je Fleming stalno potencirao tu neku biči moment kod Scarlett, dakle, hteo da ona bude više zlica nego što jeste, a ona se borila da brani da je to jedna strastvena, borbena, emotivna žena, nije onako prvi nivo zloće. I ulazila je često u sukobe i sa njim i sa Clarkom Gableom, ali na kraju to ispalo stvarno i one scene ratne koje je radio Sam Wood, također u tom trenutku uspešan reditelj, dakle trojica, dakle Cukor, Fleming i Wood su zapravo režirali film. Victor Fleming je iste godine kada je završio Čarobnjaka iz Oza, on došao da završi ovaj film. Tako je samo podatak kako se nekad snimalo, da tako dva velika filma budu u produkciji iste godine. Eto, zanimljivo je, ta godina je bila, da kažemo, možda i prelomna za taj stari Hollywood, jer tad se pojavilo i dogodilo se jedne noći isto sa... Jeste, da. Isto je Clark glumio i tu su svi dobili, valjda, ovih pet glavnih nagrada za Oscara, a to se desilo samo još dva puta. Let iznad kukavičeg gnezda, i čini mi se kad jaganci utiknu. Jeste. I glumac, glumica, režija i film. I znam da ova Claudette nije verovala da će ona dobiti Oscara, nju su našli nekoj stanici i dovukli su je na dodelu, jer ona je mislila da neće dobiti Oscara. Nije se ni pojavila, mislim, na dodelu. Jeste, ali to mislim bilo godinu pre, pošto te godine dobila Vivian Lee, znači onda godinu ranije. Iz Prohodu sa vihorom su dobile Vivian i Hattie McDaniel kao prva afroamerikanka. Sad tu ima i ta priča o segregaciji u tom trenutku u Hollywoodu, gde ona nije, Hattie McDaniel nije sedela, ona je negdje sedela pozadi u sali, a onda kada se išla u restoran nakon
dodele, ona treba bude smeštena negde dalje, maltene, kod kuhinje, ali onda Clark Gable rekao ili će ona ući sa nama ili ja ne idem na večeru. Tako da to je surova priča. Da, da. Tada iz Hollywooda. E, to smo rekli da je, da je drugi film, a treći bi bio, koji sam ja gledala, u bioskopu Deda me vodio, pa što se prikazivalo u dva dana, što je bilo tek jedan kuriozitet. Tada to je film 10 zapovesti Cecila DeMille iz 56. sa Charltonom Hestonom i Yulom Brynnerom i Anne Baxter. To je biblijska priča, naravno, o Mojsiju sa onim fantastičnim scenama otvaranja Crvenog mora kada Mojsije stane na Sinajsku goru. Tako da ja sam kao ljubiteljka istorije jako voljela taj film. I dan danas kad ga pogledam, on isto mu sve stoji. Isto je fantastično. I podela, i scenario, i držite ta 4 sata. Možda najbolja, jedna od najboljih adaptacija biblijskih motiva. Pričali smo o ovih 10 božih zapovesti. Da, da. Charlton Heston jeste možda ta dva najveća mitska junaka u velikim spektakli. Ben Hur i Mojsije. Dakle, i stvarno je dobro igrao te uloge. Ben Hur je, njega sam gledao možda najviše puta, da kažem, od tih filmova iz starog Hollywooda, to je i Odavde do večnosti. Ali Ben Hura, zato što je moj bakit omiljeni film i onda ona svaki put kad bi bio na televiziji, ona je to obavezno gledala. Tako da, a i ona scena mi je dosta onako potresna kad mu sestra i majka da. Ozdrave od lepre, tako da, nevjerojatno. Jeste, da, veliki film. I on jeste bio tako pravi leading man velikih spektakla. Jeste, Charlton da. Charlton Heston. Posle su ga, vole malo oružje previše, jeste, da, da. I bio je desničar, da. To je samo i ta priča, to je takođe ide i za Johna Wayne-a, dakle, nisu uvek veliki umetnici i omiljeni glumci, možda bolje da nešto iz njihovih života ne saznamo. Tako je. Pa, čini mi se da se time bavio onaj film Michael Moore-a, u oružju, tako baš je, u onom ubistvu u srednjoj školi. Da. Gde je Charlton Heston govorio kao branio je, hteo je da ono, kao ima oružje i da svaki građanin treba da ima kao oružje. To je njegova bila neka ideja. Sad to nije baš pametno, mislim, tako da eto. Pa ima i priča da je, opet za Johna Wayne-a, kada je ova sa Chin Malo Pero, dakle, preuzela Oscara za Marlon, odnosno, bila je predsjednik Marlona Branda, nije preuzela, pardon, nego je pročitala njegovu izjavu da on Oscara odbija za kuma. Zbog tretmana američkih indijanaca, onda posle se saznala da ona imala incident da je napao John Wayne u backstage-u, tamo gde je bio ono, zaista primitivnog nastupa. Tako da, eto, to što kažemo, imaju i oni imaju prava kao umetnici na svoje mišljenje, ali eto, za neke je bolje da ne znamo. Pa ja znam za John Wayne u onom filmu Trumbo, što je bio skoro, što je izašao scenaristi, što ga glumio Bryan Cranston. Bryan Cranston, da, da. I za koji je bio i nominan za Oscara prvi put, Brian, da, i prvi i jedini put. Pa tu su prikazali John Wayne-a poprilično onako u tom nekom lošem svetlu. Da. A Trumbo je inače bio inspiracija za lik Degas se zove u Leptiru, iz Dustin Hoffman. Dustin Hoffman, meni tako, je to jedan da, isto jest, jači jest, film. To već da, nije stari Hollywood, to je sad već... E, o tome sam te isto i da pričam. Kad se završava ta era starog Hollywooda? Da li to sa filmom Bonnie i Clyde i... Pa, tako nekako se i kaže da je to... kasnih 60-ih, ranih 70-ih, kada se zapravo napušta taj studio sistem. Da. Koje je imao i neke dobre, dobrih okolnosti je tu bilo, recimo, u samom... Dakle, taj studio sistem znači da je glumac koji je angažovan pod ugovorom, dakle, on svaki dan ide na časove, ne znam, dikcije, glasa, radi na sebi, sprema neke uloge, ide na audicije, ali s druge strane bio imao gotovo robovlasnički princip, jer su glumci bili zaista, ti ugovori su dosta bili teški i, rekla, nekorektni prema glumcima, a išli su u korist studija. Tako da se dešavalo da su tužili glumci studije, su pokušavali da napuste. Kada bi, recimo, jedan studio radio film pa poželeo glumci, drugo morao bi da ga otkupi. Mislim, čak i da je to slučaj sa Clark Gable-om, on nije, da je Selznick njega otkupio, čini mi se, od MGM-a, da bi mogao da igra u tom filmu. Tako da, kada se napušta te velike priče i velikih tih gazda studija, to je bio i Harry Cohn u Kolumbiji, pa Daryl Zanuck, u 20th Century Fox, onda je bio naravno Louis B. Mayer, ti mogu li hollywoodski, sad se naravno u vreme kada izlaze priče vezane za pokret Me Too, izlazi sav ono užas tog starog Hollywooda, da osim toga
što su imali te strašne ugovore, glumice jesu bile i seksualno zlostavljane od strane vlasnika studija. Tako da to, koliko god su jedne strane imalo dobru okolnost, da je se puno radilo, da su glumci donekle bili zaštićeni i mogli su da imaju poslove i studio je brinuo o njima na neki način, ali s druge strane je bilo jako puno zlostavljanja od strane moćnika i ljudi koji su radili unutar studija. Pa znam za Judy Garland da je dosta, ona je bila devojčica kad se sniman Čarobnjak iz Oza i da su je terali da ne spava, da pije neke tablete, da bi smršala i tako to. Da, Judy Garland je da, baš vrhunac tog zlostavljanja, pogotovo što ona bila dete glumac. Ona imala i porodičnu priču takvu da je majka insistirala slično poput majke Natalie Wood takođe, koja, da su te ambiciozne majke koje su gurale decu preko svakih principa i eto, zažmurile na jedno oko na mučenja koje su... Ali za Judy Garland je to kasnije i obeležilo. Dakle, mislim da se ona nikada u životu nije oporavila od toga što je prošla kao dete. I nekako sad kada gledate, taj stvarno jeste veliki film, Čarobnjak iz Oza, ali meni nekako kao gledalcu uvek, ja razmišljam o tome šta je ona prolazila dok je to snimala i to mi onako. I kažu da su čak i ponižavali partneri koji su igrali Strašila Limenka i Lava, da su bili odvratni prema njoj. Tako da je to, a to je sve bilo naravno pod paskom tog studija, tako da je to sve tada bilo dozvoljavano, ali najvažniji bio rezultat po cenu, eto, uništenja jednog mladog života. Jer posle toga ona nastavila, ona je zaista bila briljantno talentovana, dakle jedna od tih glumica, dakle i dramske uloge i nadarena za pevanje, za ples, za pukovno, imala sve, ali... To je nju da, kasnije pa mnogo koštalo. Zvezda je rođena, ovaj film što je dva puta urađen remake. Ona Jest. Je prva glumila u ovoj prvoj Jeste, verziji. A meni je taj u stvari i omiljen. Taj mi se više sviđa. A kako? Od ovog današnjeg ima... Da, nisam gledala onaj sa Barbarom Streisand i Chrisom Christophersonom, to je drugi. Ali meni je taj najviše ostao u sećanju. James Mason i Judy Garland. I zapravo je to jedna možda, mislim, često se dešavaju nepravde na Oscarima, ali to je jedna po meni od većih. Te godine je bila nominovana Judy za to, a bila nominovana Grace Kelly za Country Girl, to mislim nije ni specijalno neka uloga, a ni u opusu Grace Kelly nije neka. Ako su hteli da je nagrade, mogu su za nešto drugo. Da daju za Tačno podne ili ne znam, za nešto od Hitchcockovih. Uloga koja je igrala kod Hitchcocka, ali ovo je svakako bilo, baš su se ogrešili o Judy Garland. I ona jeste to teško podnela. Eto, mi sad pričamo o starom Hollywoodu, ja sam baš skoro čitao knjigu ovu Easy Rider, Raging Bull. Mm-hmm. Znači da je to bila neka era novog Hollywooda od 60. recimo 7. kad se pojavio to Bonnie i Clyde, 66. 7. i Diplomac i ne znam, Rozmarina beba, gde su krenuli već da se bave nekim onako da kažemo tamnijim temama, mada mm-hmm. bilo je i ovde nekih takvih tema, ali već tako neke ozbiljnije teme i A sa druge strane, čitao sam, Warren Beatty je bio taj koji je dosta mojakao te, da kažem, vlasnike tih velikih producentskih kuća, jer oni su bili neko veće staraca, svi su imali već po 80 godina, i oni su držali tu busiju i nisu dali nikome da, i onda je on molio za Bonnie i Clyde da snime taj film, pošto nije Sjaj u travi, nije doživao neki veliki uspeh komercijalni, iako je to sad film kultni. Kultni je, da. Ali nije doživao u to vreme i onda je on bio razočaran zbog toga i hteo je brže bolje da snimi Bonnie i Clyde i mislim prošlo već određeno neko vreme i onda je to već neki novi talas. Znači Warren Beatty je pripadao i starom i novom, da kažem. Jeste, meni negde zanimljivo je bilo također negde sam pročitala da je on zapravo u ulogu Bonnie je prvo ponudio Natalie Wood nakon Sjaja u travi, oni su bili prijatelji u jednom trenutku čak i u vezi. I koliko god ja volim Faye Dunaway, u toj ulozi volim da sam videla Natalie, to je također jedna od mojih najdražih glumica iz tog starog Hollywooda. A meni je najsimpatičnija ovako po izgledu. Jeste, da. Ona onako bila i prelepa i darovita, imala tu nesrećnu sudbinu. Tako da, eto, bilo bi zanimljivo. I da, to jeste, tada kreće era tog malo drugačijeg, novijeg Hollywooda. Ima sad u ovoj seriji The Offer, koja zapravo se bavi snimanjem kuma. E onda tad kreće ta nova generacija hollywoodskih šefova, Robert Evans je tu prvi. Da, njega su napivali u ovoj knjizi. Da. Coppola je tu dosta ludeo zbog filmova. Jeste, nije poludeo zbog Apokalipse. Mislim, bio je na ivici nervnog sloma zato što je smršio čovjek 50 kila, ali
To je opisano i u onom filmu, da li u srcu tame se zove knjiga, po kojoj je, koja je bila inspiracija za film, ali ne mogu da setim kako se zove dokumentarac. Uglavnom o apokalipsije i tu opisuje Martin Sheen je doživio srčani udar, Marlon se pojavio 50 kila teži, mu je rekao da treba dođe mršav i onako vižjast. Tako da, baš je bilo problema, pa im je uništio set koji je koštao ne znam koliko miliona, neki uragan nešto, ne znam šta se desilo, tako da ono, a svi su mu govorili nemoj da snimaš na Filipinima, jer tamo pada kiša, ono, 6 mjeseci bez prestanka, tako da, i to je trajalo snimanje, mislim, nešto pakleno dugo, 16 mjeseci je nešto trajalo snimanje, tako da... A vidiš kako to razlika, recimo, odnosno na danas, reditelj kad snima, kad priprema jedan projekat, to sve bude par godina. A vidiš da je Coppola snimao prvo, da je u isto vrijeme i Conversation i Kuma 1, odmah posle 2 godine Kuma 2, pa onda tu i Apokalipsa, dakle u 4-5 godina, danas nezamislivo da reditelj stane za tako 4 velika projekta. Recimo su to upoređivali sa John Hustonom, koji je od 1917. do 1924. čekao dugo da taj bude njegov film. To je snimao je svake godine filme. E sad, da. Coppola je napravio tu kao presek da njemu žao što, okej, on je snimao često filmove, ali da bi on još češće snimao da li on rekao ili neko drugi. Okej, nije Coppola primjer za to, zato što je Coppola snimao, nego neko od tih režisera iz tog perioda, da bi volao da... A recimo danas Clint Eastwood on tako ume da ide iz filma u film. I to u godinama. Zaista, fantastičan respekt. Ali da, jeste, to je vreme tih velikih šefova i one isto sam čitala o pripremama Kuma. I onda kad su radili Kum 2, da je Coppola rekao, pristaće jedino ako Bob Evans nema nikakve veze sa produkcijom drugog dela. Ali oni jesu zaista kontrolisali sve, i casting, i budžet rezali, i zapravo je tad i dalje negde ostalo da je producent broj jedan. A onda ide umetnik ispod. Dakle, nema toliko kult umetničke ličnosti, nego je više zakon tržišta u pitanju. I čini mi se da u tom starom Hollywoodu je Oscar imao i najveći značaj tada, jer tada se stvarno dava onima koji zaslužuju, ono, u većini slučajeva, mislim, tako da... Pa jeste, ali recimo već u starom Hollywoodu imaš puno umetnika koji su se ogrešili, Hitchcock pre svega. Dakle, naravno, da. To dobro, on je bio revolucionar. Da, oni su kasnije to ono, pravili utehu sa onom Irving Thalberg nagradom, pa ne znam, za životno delo, pa tako su malo peglali savest, ali činjenica da nisu. Neke su nagrađivali stalno, a eto, Hitchcocka zapravo... Mislim da je jedino Spencer Tracy dobio 2 puta za redom, osim Tom Hanksa posle. Mislim, da. Tako da, a i on je ima... Ja mislim da je to možda bio i posljednji film, da kažem, starog Hollywooda, pogodi ko dolazi na večeru, zato što tu glume glumci iz tog starog Hollywooda i mislim da je to bio, eto, kažem, posljednji film. To je bilo 67. čini mi se, tako da... Da, pa to jeste, svi negde kažu da je presek kraj 60. godina. Da. Kada počinje novi. I Spencer je ubrzo i posle toga i preminuo, on je bio sa Catherine Hepburn, koja drži i rekord po Oscarima, 4 ima, i to sve za glavnu ulogu, tako? Da, jeste. Meryl Streep je najbliža, ali ona ima jedan za epizodu, tako da što uvek nije. Da. Ima i Frances McDormand 4, ali nema sve za glumu, ja mislim. Ne, da, ona ima jednu za, mislim, producentsku, čini mi se, a mislim da ima, sad ćemo da ima, da, ona ima, Fargo je bila glavna uloga. Ona, Tri bilborda. I Beskućnica. Da, pa tri, da, zapravo tri. Fali je četvrti. Za glavnu. Tako da, a ja mislim da će ipak sve da ih nadmaši, da kažem, po Oscarima, verovatno, Kate Blanchett, čini mi se. Mislim, zato što ona je još mlada, da kažem, po godinama i ima vremena da ih... Jest. Ona, recimo, da su joj dali Oscara onda kad ga je također zaslužila, to isto jedna od tih malo većih nepravdi, 98. na 9. ona nije dobila za film Elizabeth. Aha, to je prvi deo, koja si bila nominovana i za drugi deo, to je zaista jedna moćna uloga. Dakle, sigurno bi onda imala. Ali imaš recimo i Kate Winslet, nju su kasno, ona imala 6-7 nominacija dok nije dobila Oscara. A sad imaš i Michelle Williams, isto ona meni je jedna najznačajnijih glumica danas, koja ima, boga mi, čini mi se 6, ovo 7 bila nominacija. Tako da sada je neko dobio, od njih već bi imao broj. Mislim da ima i Amy Adams. I Amy Adams ima 6, tako je, da.
Mada mi je ona prošla onako ispod radara. Mislim, gledao sam je u filmovima, ali mi nije toliko upečatljiva. Dobra je glumica, nema dobre, šta, da. Nego... Možda mi nije među favoritima. Meni je, recimo, super kad se pojavila Jennifer Lawrence bila, mislim. Jeste. Da što... Jennifer Lawrence, da, nju su rado nominovali. U početku, da. Mislimo da ona je Winter's Bone, to je prva njena uloga da je bila praktično tinejdžerka, pa kasnije ove, oni, kako su zasevani, prevrtljivci, kradljivci, Hustlers, dobila i za to. Mislim da je ona ima tri za Joy. Ona je dobila već... za onaj Silver Lining playbook sa Oscara, Bradley Cooperom. Ove, meni se jako dopada taj film. Ove, yes. Mislim da je jedan od boljih od prošle decenije. Stvarno, onako simpatičan film. I jeste, možda da. Nagrada. Nekad neće, nekad čekaju kao da dođeš u neke godine, pa onda pa mislim, onda, recimo, postoje žanrovi koje ređe nagrađuju komedija, recimo, kao takva. Se mnogo teže. Zato Robin Williams se dugo čekao. Da, da. Pa... Recimo, Emily Blunt, koja meni isto jedna zanimljivija glumica današnjeg trenutka, isto ona nije nominovana nikad bila, a zaslužila je, da. I za Quiet Place služila i za Mary Poppins i za Pradu, Devil Wears Prada, da je super u onoj epizodi opet komičarka. Tako da to sve zavisi. I dan danas, iako se broj članova stalno povećava, ali opet, kako god da mi komentarišemo odluke na Oscarima i na IMA, tako to prosto neke preferencije koje su očite kakve filmove i uloge vole, ali opet... Mislim da je to negdje jedna najpravednija nagrada danas, obzirom da veliko ljudstvo učestvuje u glasanju i da ne možete tako da se lobira. Svaki drugi žiri, da imaš dva, da pet, deset, dvanaest članova, možda i može, ali ovdje u hiljadama ljudi ipak ne, to je prosto glasanje. Ja sad razmišljam koji uopšte živi iz te stare ere Hollywooda. Mislim da je jedino Sophia Loren od ženskih. Da, ali to ona isto pripada kasnije. Da, mislim, posljednja je ostala Olivia de Havilland. Ona je umrla skoro 103 godine živjela. Ona i Kirk Douglas, 104. Da. Ali, pošto sam gledao kao neku listu, kao 25, eto, kao i onda su stavili Sophia Loren, što meni bilo čudno, jer ona jeste kasnije krenula, ali dobro, ajde, može se računa ako je početak 60-ih, još ono, stari Hollywood, tako da... Da, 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 može. I Warren Beatty onda može se računa kao muškarac, mislim. Pa on je, da, ta granica, u stvari, da. I... On jeste, on još uvek radi. Da. Eto, interesantno za njega bilo isto iz te knjige, dosta, mislim... Za njega se pričalo da je veliki ženskaroš i da je bio sa svim glumicama sa kojima je glumio. Međutim, u ovoj knjizi je predstavljeno da on bio i u stvari veliki perfekcionista, da je želeo stvarno da napravi dobre filmove i da je ovaj red u stvari njegovo kao... Jer to, rane 80. su bile malo slabije što se tiče filmova, mada tad se pojavilo bilo jednom u Americi i ne znam, Blade Runner i tako to, tako da bilo je tu nekih ozbiljnih, ono da kažem, filmova koji su postali imali kultni status, ali kao smatraju taj period za neku dekadenciju hollywoodsku, tako da... Da, Warren Beatty mislim da je u stvari imao, to što je čest slučaj da se atraktivnim glumcima, i muškim i ženskim, malo teže prizna uspeh, odnosno umeće glumačko, pa onda oni malo sačekaju do svoje nominacije. To, recimo, smo imali najsveži primjer, ako mene pitaš, je Brad Pitt, koji je davno zaslužio Oscara, a dobio ga je tek sad. Ja uvek kažem... Ne, bilo je od 12 majmuna, pa ne znam, Fight Club, pa mislim, epizoda u... Meni je tu prvi bio fantastičan, kod Tonya Scotta u True Romance, znači može bukvalno njegovim... Pa Kalifornija, da glumi psihopatu, ono... Tako je, tako je. Meni sam to smučio zbog ulogi, ali ne ovako zbog... I, i da, to je isto zanimljivo reći da neki, možda glumci, ne mogu da pobjegnu od tog lepog izgleda i da izađu iz toga kao što recimo, meni recimo Keanu Reeves je mnogo slabiji glumac od Brad Pitta, iako i on ima lep i fizički, kako bi rekao, ono, ali nije mi toliko dobar glumac kao Brad Pitt, recimo. Mislim, on nije uspio da izađe iz te, imao je on par dobrih isto filmova, Dar sa upravo Kate Blanchett, gdje glumi psihopatu, ali nije toliko dobar kao Brad Pitt, mislim, tako da... Da, pa eto, možda tako i Ben Affleck, u stvari od kada je počeo da režira, je više nekako izašao iz toga, ja sam zgodan glavni glumac u filmu. Pa, on je super scenarista i ovo što su on radili, on i Matt Damon za dobri Will Hunting, pa i on što je sarađivao s ovim Kevin Smithom, Clerks i Chasing Amy, to su mi bili zanimljivi filmovi, to krajem 90-ih.
E, vidiš, ako smo sad to došli preko Ben Afflecka, ja se sećam kad su dobili Oscara, pa su ono imali onu simpatičnu zahvalu Matt Damon i one. Sad preko Matt Damona dolazimo do filmova, odnosno reditelja koji je radio filmove u novom dobu našem, ali koji su meni najsličniji starom Hollywoodu, a to je Anthony Minghella. On je zapravo napravio, recimo, dva od tri moja omiljena filma iz 90-ih. Su talentovani gospodin Ripley i Engleski pacijent. Oni meni jedan i drugi imaju neki vibe starog Hollywooda. Mislim da Engleski pacijent malo vuče čak na Davida Lina u nekim scenama. Božanstveno, a kao ljubavna priča možda se poredi sa raznim velikim ljubavnim pričama iz starog Hollywooda. A takođe i ovaj Ripley ima taj neki vibe starih vremena. Italija prelepo. Italija prelepo, muzika, zaplet. E, to je recimo jedan od filmova svaki put kada je na ekranu, ja se zakucam. Znači, milion puta sam ga gledala i uvek. Pa imali su zanimljivu saradnju Jude Law i ovaj Anthony Miguel. Oni su, ja mislim, tri filma su zajedno radili. Jest. I ovaj Hladna planina isto je dobar film sa ovaj gomilom poznatih glumaca. Da, jeste. Nicole Kidman. Da. Rene Zellweger dobila Oscara za to. A mislim da je treći bio Sleut, to je, ja mislim, remake ovog sa Michael Caine. Michael Caine, tako da, je. Da. Meni se da, u Riplju stvarno, ja sam čitala i knjigu, to je roman Patricia Highsmith, jako dobra adaptacija. Ja nisam gledala prethodnu verziju sa Alenom Delonom, to bi volala da gledam. Ali ovdje je toliko nekako, Jude Law nosi tu prvu, malo više od trećine filma, zaista je, prosto dominira. Da. I nekako ti fali. Meni je jedan najbolji glumac danas, jest, iskreno. Jest. Mislim, nije podcenjen zato što je dobija i velike uloge i sve, ali mogu je do sada dobije Oscara komotno, možda baš za tu ulogu pa bio je nominovan. Pa to je bila, da, bio nominovan, da. I za Hladnu planinu je bio nominovan, a mogu je još tu, ima još tu uloga koja je ovaj... On je meni na kraju krajeva, jeste ta uloga onako, jeste taj film onako dosta komercijalan, veštačka inteligencija, ali opet i on glumio tu nekog robota, ono, i dosta izgleda onako čudnije nego što u nekim drugim ulogama. Pa onda i neprijatelj pred vratima kad glumi ruskog snajperistu, mislim, stvarno onako imao je raznolike uloge, strašno dobar glumac ovako karakteran. A eto, on je glumio Errola Flynna u Avijatičaru. A Errol Flynn je važio za nekoga koji je bio najodvratniji čovjek ovako, a glumio Robin Hooda. To jeste, da. I to je isto jedan od filmova, omiljenih filmova mog detinjstva, kojeg se prikazivao u onom zimskom bioskopu u okviru školskog programa. I to jeste fenomenalno. Olivia de Havilland kao Lady Marijana i Errol Flynn, da. I pročitala sam kada negdje u jednom trenutku su Errol Flynn i Betty Davis su bili u varijanti da budu u Prohujelu sa vihorom. I da je Betty Davis rekla samo sa njim ne dolazi u obzir. Onda na kraju se promenila koncepcija pa nije igrao ni on ni ona. Da, važi za zlog momka Hollywooda. Da, pa meni ono sve što sam pročitao za njega onako i neverovatno mi je ono i mislim ono, ne znam da li da verujem tom biografu, ako je sve ono istina, on je bio pravi zlotvor, ono, kako bi rekao. A sad, da li je to da on ima, čak svoje neke robove i da, mislim, ne znam šta, ono, da je dobro, mislim, i te neke njegove želje što je hteo da mu stave na spomenik i ne znam šta, prosto čovjek je bio, onako, došao isto na zanimljiv način u Hollywood, pošto on došao iz Australije, čini mi se. Mm-hmm, pa je javio se neki oglas i bio je toliko prepotentan da su ga ovi odmah primili jer je rekao za sebe da je on najbolji glumac i ne znam šta, i da mora da glumi, ne znam, glavne uloge. I ovi su bili zapanjeni tim njegovim samopouzdanjem i tako je on dobio, ali je bio i osuđen za silovanje i onda su ga dočekale neke žene ispred pa su rekli kao, uzmi nas, mi te nećemo ono, tužiti, mislim što isto jako čudno, tako da, Pa isto ima priča da je Natalie Wood bila silovana kao tinejdžerka od strane Kirka Douglasa. Aha. I to isto se zataškava, ali iskače ta informacija. Nisam znao. Svako malo, eto, da. Eto, meni Kirk Douglas uvijek bio... Pa jeste bio, da. Se dolazio u Jugoslaviju kad su bile olimpijske igre i... Da, ne znamo da li je možda je i trač, ali činjenica da ona jeste bila među glumicama koje su bile zlostavljane u tom period odrastanja kada je već počela da igra, eto, postoji priča za njega, ali ne znamo da li je. Ona je Ruskinja, projekom, da. Ona je Ruskinja, da. Ona je dete ruskih emigranata. Natalija Zaharenko. Da. A onda su promenili u Gurdin kada su došli u Ameriku.
Pa ja mislim da su za te neke, da kažemo, nežne uloge bile zadužene one i Audrey Hepburn u to vreme, tako mi je delovalo da su njih dve za te... Jesu, isto, da, negde u periodu, da. Ali eto, recimo za Audrey, ne znam posle što se dešavalo posle 60-ih, ona se dosta bavila humanitarnim radom, pa ne znam i ovi filmovi kasnije, ne mogu da se setim njenih nekih filmova iz 70-ih, 80-ih, od Audrey Hepburn, ona kao da je stala sa karijerom. Da, igrala ona jednu verziju sa Seanom Connerim, igrala Robin i Marian, da. Robinu Hoodu, također da, jest, više se posvetila to humanitarnom radu, da, 50. i 60. su bile njene godine kada je najviše snimala, ali to je recimo, nevjerovatno, Truman Capote je, kada je, odnosno, kad se radila adaptacija Breakfast at Tiffany's, on je sve vreme zamišljao Holly Golightly kao Merlinku. Da. I ona je bila njegova ideja. Međutim, igrala je Audrey, koja je potpuno prodala jednu drugačiju priču od tog lika. Znači, i naravno uz modno, uz prisustvo Givenchya i sve to, ali nekako otišlo te originalne ideje šta je Holly. Pa, po meni je to vrlo ozbiljan film, a ljudi možda kapiraju drugačije film, jer ona je, mislim, žena koja je onako lakog morala podosta u tom filmu. Da, ali kad gledaš Audrey, to se gotovo i ne čita. Nekako ti je čudno. Čudno, da, da. Ne ide ti ono što čuješ i ono što znaš da treba da je taj lik i ono što gledaš. Da, da, da. Dobro, tu sad ima i ono što je danas, zato taj film je sada isto na listi. Nezabranjenih, ali ne znam što se sad radi, tu ima taj moment kad Mickey Rooney igra komšiju Japanca sa onim očima, to je sad Blackface. A šta, zbog toga je zabranjeno? Nije zabranjeno, ali mislim da su te scene sa njim isečene. Svašta. I što, mislim, to je sad naša intervencija na filmu koja već postoji, to je činjenica da je to zaista bilo jedno idiotsko rešenje, da sigurno je bilo glumaca. Da, Azijata u Hollywoodu koji su i tada mogli, to se samo govori dokaz o toj rasnoj segregaciji u tom trenutku, da su mogli da igraju, ali nisu, ali sad opet seći film koji postoji. Isto kao što spone neke scene u Prohodu sa vihorom kao glorifikacija robovlasništva, ali zapravo nije. Mislim, to je prosto dokument o vremenu. To jeste bilo, nažalost, na američkom jugu tako je film govorio o tom. A, za Audrey Hepburn, recimo, ona je u nekim ulogama zaista ne možeš da zamisliš nikog drugog i kada je bio remake filma Sabrina u kojoj u originalnoj verziji igra Audrey i William Holden i Humphrey Bogart, a onda kasnije je sniman negde 90-ih sa Julia Ormond, ona je igrala, mislim da su Greg Kinnear i Harrison Ford, jer ta verzija nije funkcionisala uopšte. Jer mislim da Julia Roberts, odnosno Ormond, koja je predivna glumica, i tako sa jednom nevjerovatnom lepotom, ja recimo Božan, to mi isto jedan od predivnih filmova u 90-im, Legends of the Fall. Da, sa Brad Pittom. Sa Brad Pitt, Aidan Quinn, Anthony Hopkins, da, isto, čarobno. E, ali ona nekako u Sabrini nije imala taj šik koji ima i tu neku kao jednu klasi pojavu koju imala, baš ono francuski štih koji imala Audrey, nekako to nije bila uloga za nju. Ali s druge strane, Audrey Hepburn meni nije bila ubedljiva kao Nataša Rostova u Ratu i miru, još manje u My Fair Lady, gde ona zapravo nije pevala. Aha. I zapravo nije bila uloga za nju, nego je bila zapravo uloga za Julie Andrews, koja je to igrala u pozorištu, ali nevjerovatno desilo se iste godine Julie Andrews dobije Mary Poppins i dobije Oscara. Tako da, eto, nekad neka uloga za kojom žališ i misliš da je tvoja i da si propustio šancu, a čekate iza ćoška neka druga, možda bolje. I zapravo da nije sve za svakoga. Audrey svakako spada u ikone Hollywooda, ali neke uloge prosto nisu bile za nju. Da, da. Recimo, Praznik u Rimu, fantastično. Sabrina, kasnije Šarada, isto volim taj. Sa Cary Grant. Da, da, da. To je onako pravi jedan, onako, glamurozni thriller. Pa meni je Cary Grant, moram tako da kažem, omiljeni od tih, da kažem, starijih glumaca. Mislim, ovako, bio je faca čovek i, ono, sviđa mi se u Hitchcocku filmu Sever-Sever-Zapad. Onda, ta njegova, uopšte priča što je on došao iz Engleske, pa je majka mu je završila sanatorijumu, pa je on došao, isto slična priča kao za Vivian Lee, što se prilagodio tom, da kažem, akcentu i svemu, vrlo uspešno, tako da... To sad kad si rekao da, on se stvari zove Archibald Leach, to je, kad smo pomenuli sad, taj studio sistem, oni su i menjali imena, i to po nekim nevjerovatnim principima danas, kad čuješ.
Ima scena baš u filmu A Star is Born kad dođe Judy Garland i onda kaže, ja se zovem Esther Blaggett, a oni kažu, dali sam novo ime, idite tamo na potirnicu pa ću vam reći. I ona dobije papir i piše Vicky Lester. Kao, zašto sad Esther Blaggett? Ne, a Vicky Lester, da. Menjali su imena, recimo Rita Hayworth se zove Margarita Carmen Cancino. Danas bi sigurno bila Margarita Cancino, ne bi bila da, da. Rita Hayworth. Često su zapravo se trudili da nalaze ta anglosaksonska imena, da bi kao, ne znam zašto je Cary Grant bolje od Archie Leach, ali eto. Dobro, da. Tad su to menjali, ali Hitchcock je imao te Jamesa Stewarta, Gregorija Pecka i Cary Granta kao fantastične ove glavne glumce i svoje, naravno, plavuše. I Gregory Peck u Ubiti pticu rugalicu, koji je uopšte, ja mislim, proglašen za najznačajniji književni lik, taj njegov, mislim... Atikus. Da. Da, da. I, i vrlo je zanimljivo kako je ta žena napisala uopšte Harper Lee, tu knjigu, da su joj skupili novac kolege i rekli da se bavi onim što, zašto je rođena. I onda je ona napisala tu knjigu i to je prodato ne znam koliko primjeraka i odmah instant je postao hit. Tako da... Nebro. Pa to je kad gledamo, recimo, nedavno sam gledala baš taj film, kad gledaš danas It's a Wonderful Life sa Jamesom Stewartom svakog Božića, mislim. To je najgledanije, mislim, ono, američki film, tako da. Da, da. I recimo, ja sam nedavno sam ogledala, naišla mi na nekom kanalu Čovjek koji je ubio Liberty Valance. Mm-hmm. To je jedan od posljednjih filmova Johna Forda. Stvarno fantastično, John Wayne i James Stewart. Znači, ništa tom filmu. Lee Marvin, naravno, u fantastičnoj epizodi. Tako da neki filmovi zaista, kada ih gledaš dan danas, ništa im. Ništa im pa, da. I što se tiče tih filmova, mislim da i na dokovima New Yorka je isto jedan od tih filmova koje mogu i danas da se gledaju. Ono, i odavde do večnosti, već sam ga spomenuo. E pa tu smo da govorili o ovim glumcima kojima bolje, odnosno glumcima, pevačima kojima bolje da ne znamo ništa van nekovih uloga i nastupa. To je Frank Sinatra sigurno. Da, da. Znaš priču. Svi znamo tu mitsku priču da je lik Johnny Fontaine iz Kuma zapravo inspirisan Sinatrom i pričamo o njegovim vezama sa mafijom. Mm-hmm. I tu ima jedna jako zanimljiva rečenica kada dođe Tom Hagen kod producenta da pokuša da sredi. Da Johnny Fontaine dobio ulogu, onda producent kaže ne da mu tu ulogu, bilo koju drugu može, ali ne ovu, jer od ove će napraviti karijeru, ova je uloga za njega. I to se zapravo desilo i Franku Sinatri, jer odavde do večnosti uloga za Oscara. A tu imamo Montgomerya Clifta za koga su smatrali da će biti veći glumac, da kažemo, i od James Deana i od Marlon Branda. Međutim, on je imao saobraćajnu nesreću i spasla ga je, mislim, Elizabeth Taylor, ono, kad je krenula se nešto guši, pa mu izbacila jezik ili ne znam šta, pošto ona je bila u tom trenutku sa njim ili tako nešto. Tako da, šteta za njega, jer on je meni stvarno isto delo ovako dosta harizmatično kao lik. Tako da, pa tu imaš, da, isto taj film Misfits, neprilagođeni, Johna Hustona, tu je i Montgomery Clift i Marilynka i Clark Gable. I svi su u nekom kratkom periodu posle tog filma preminuli. Jedino Eli Wallach je živeo do skoro 100 da. Godina. To je iz Dobar lož, žao, ne? Jeste, da, da. Tako da on je igrao do, ne znam, skoro je nešto igrao, imao je duboko preko 90 godina. Pa da, glumio je onom filmu Hollywood isto sa Jude Lawom. Da, ne jest. Hollywood, ne Holiday. Holiday, da, odmah. Da, jest. Tako da to je, u stvari da, Monty Clift jeste bio nekog od koga se očekivala, ali eto. I to isto ta škola. Lee Strasberg. I sam Lee Strasberg ima fantastičnu ulogu u Kumu 2. On je Hyman Roth. I to se vidi kako na sitnim detaljima, recimo meni je ta scena fantastična, kako je on oslikao tog zaista opasnog tipa, a koji deluje kao jedan ono, starac koji gleda utakmicu na televizoru kad dođe s njim da razgovara Al Pacino, odnosno Michael Corone, jede neki sandvič i on nekako drži nogu prebačeno ovako preko fotelje. Taj je zapravo stav ovde ispred njega Senić pokazuje u stvari kako je nacrtao kroki tog lika da se kasnije ispostavi da je on mnogo opasan igrač. A delo je kao eto, čika gleda sportski prenos. Da. Inače mislim da u Kumu možda postoje neki od najbriljantnijih uloga ikada, što samo pokazuje kako je u Hollywoodu važno, bez obzira da li je stari Hollywood, taj koji je bio novi ili ovaj danas, ali podela je tamo pola posla. Jer u tom trenutku u Kumu 2 su bila tri, bio je nominovan i James Caan i
Al Pacino i Robert Duvall dobio je Marlon Brando, onda opet u Kumu 2 dobio je Bobby De Niro, Da. koji je znači išao na audiciju za Kuma 1 za ulogu onog Polija, vozača što ga ubiju. I onda za nekog drugog snimanja nije mogao, došao kod Coppola i pitao ga da li sad on, i onda je rekao bolje, idi prihvati ovako ti je veća uloga da bi ga zvao onda u Kum 2. Da je takođe bio nominovan i Lee Strasberg i ovaj Michael Gazzo koji igra ovog Franka Petangelija. I naravno Al Pacino. Tako da to kod Coppola samo Danki, odnosno bila je nominovana i Talia Shire, Coppolina sestra kao Connie, tako da svi su ono u tom filmu. Malte ne svaka uloga je imala i nominaciju. Ovo je to večito pitanje, ko je veći glumac, da li De Niro ili Al Pacino? To se svi To pitaju svi pitaju, non da. stop, a možda i ne treba upoređivati ono sad, ali eto, ajde da kažem svoje mišljenje. Ajde, da. Recimo, De Niro ima raznovrsnije uloge, u smislu da je glumio, ne znam, eto i boksera i što možda Al Pacino ne bi mogu da glumi, a glumio je i onog psihopatu u Rtu straha, što je isto remake sa Robert Mitchum, je, mislim, je glumio u Jest, jest, originalu. da. Ne znam, mada Al Pacino opet sa druge strane, ne znam, isto je fantastičan, ne znam da li mogu da izdvojim neko od Da, njih ljudi dvojice. hoće da nekad optuže malo De Nira za manirizam, ja se s tim ne slažem. Nekako ja sam možda bliža isto tom kampu De Niro, mada cenim i Ala Pacina jako, mislim da je, da, imao je raznovrsni, širi dijapazon uloga. I ali dobro, na kraju je snimio mnogo loših filmova nego Al Pacino jer je prihvatio sad ovih Pa posljednjih moguće, 20 da, godina. jeste, jeste, ima gomila gluposti koje je snimio, ali verujem da on uživa u svom poslu i da voli da radi i da to njemu, Pa, mislim to da je je to njegova isto stvar. legitimno, da. Mnogi znaju da kažu kao ko je bolje njih dvojice, pa kažu Jack Nicholson, kao da je ipak bolji glumac od jednog i drugog. Ali Jack ima više, da kažem, tih uloga gde je on. Jednostavno, on ima taj šarm i Da, ono, da. nije imao možda takvu raznovrsnost, da kažem, uloga. Mada i on ima stvarno ono fantastične uloge i meni je možda on ovako, da kažem, ovako goti, cool je lik, ovako, sam po sebi. Tako da, ali eto, to uvek kad spominju njih trojicu, nekako navedu kao neku trojku koja je onako iznad Da, a kao drugih. nekako da, De Niro mi deluje više da je nekako okej sa sobom, da je ne opušten, da je onako privatno šarmantan i harizmatičan, Da, to da. mi deluje. Uvek zamišljam tako neke, recimo, George Clooney isto ima taj kvalitet, da kao sad ga sretnemo negde u kafiću, da bi on s nama seo, popio kafu i ćaskao, dok Al Pacino malo mi deluje kao ono, distanciran jer misli o sebi, ja sam ipak veličina, pa da drži malo to. Tu pozu. Ne znam, to naravno isto može da bude sve pogrešno, eto. Frank Sinatra deluje kao predivan, neki šarmantan tip, a očigledno nije bio, tako da, isto kao i Errol Flynn, to smo rekli malo Da. pre, tako da to, ali ovako kažem kako deluje, više De Niro. Pa, eto, to bi mogla bude i sledeća tema, to je koji od ovih novih glumaca, kažem, glumica ima taj glamur starog Hollywooda, po tvojom Aha, mišljenju? da. Rekla si Cary, ne Aha. Cary Grant, nego liči na njega, ali Da. Pa, Clooney ima Clooney, to sam da. da kažem. Da, on mi dela, on bi mogao da prođe i u starom Hollywoodu. Sigurno, mogao bi Jude Law ima isto možda to. Sad on je nekako bio na prelazu tog starog na ovog, zapravo bio prisutan u svim fazama. Sean Connery je imao to neko večno, on je bio delom kao Bond i Da. na tom prelazu u starog u novi Hollywood, da igrao je skoro do, doživio duboku starost, pa je dugo igrao. On jeste nosio to, ali Clooney najviše to ima i tu eleganciju i pojavu i nekako pravi je. Da je Hitchcock živ, misli da bi ga uzeo sigurno za nešto. A od glumica, ja imam to neko kao sveto trojstvo na crvenom tepihu, ali tu onda govorim i o modi, stylingu i o tome kako se nose. To bi bila Kate Blanchett, Nicole Kidman i Charlize Theron. One me onako baš to imaju kad se pojave diva. I ja recimo spadam u one koji obožavaju Angelinu Jolie i mislim da ona je isto potcenjena. I kao glumica ona je i režirala i mislim da je mnogo više od onog lepog lica što je pokazala u mnogim svojim ulogama. Ali eto tako neki su skloni da je ne cene možda baš i kao njenog bivšeg muža zbog te njene predivne pojavnosti i možda zbog nekog njenog ekscentričnog ponašanja u mladosti koji su i mnogi
mnogi su zapamtili, ali isto ona kad se pojavi, to je diva i ne vidiš nikog drugog pored nje. Pa ja mislim da bi mogla i Odrita tu i Natalie Portman. Natalie Portman, da. Da, od njih dve više volim Natalie Portman. Ona je zaista kad pogledaš Leona, odnosno profesionalac i to lice, jedna nevjerovatna glumica. I pritom kod nje volim što je kao recimo ona, Jodie Foster i Mira Sorvino su završile univerzitete ozbiljne sad, da li je Yale ili Harvard. Natalie Portman je Harvard završila. Za ove dve ne znam, ali isto su univerzitetski obrazovane. I to se sećam kada je snimala Star Wars, ovu drugu trilogiju, da je ona tada studirala na Harvardu. I naravno njena jedna od meni omiljenih uloga u poslednjih 10 godina uopšte, pošto sam ja i baletomanka, dakle obožavam balet ceo život, dakle Black Swan. To je stvarno fantastična. Režisera koji je i ove godine bio, njegov glumac je dobio Oscara za... Tako je, da. I pored Bale. Toga, bio je Mickey Rourke, bio je njemu, često budu glumci im nominovani. Pa Requiem za snove, tako to je jedno težih filmova, mislim. Ali uvek su mu teški i filmu, tu su bile nominacije, da. Tako da, on stvarno ume da radi sa glumcima, to se vidi. Da. I to je u tom, da nevjerovatna njena posvećenost, naravno, jasno da ona nije mogla da... Male, nije mogla da za godinu dana da nauči da bude profesionalna balerina i da igra Labudovo jezero. Kao. Ali je ona toliko zdušno dovela i svoje telo do perfekcije i stav i pojavu da to se zaista bilo uverljivo. Često mešaju nju sa Keirom Knightley jer ona je glumila njoj vajda i dvojnicu. Da. Mada su drugačije, po mom mišljenju. Mislim, ja vidim ono kad glumi jedna, kad glumi druga, mislim, tako da... Različiti su karakteri ovako. Pa Keira Knightley jeste u nekom trenutku kada se pojavila recimo prva njena uloga. Jedna od prvih je bila ono Bandit Like Beckham i onda je bio Love Actually, predivna. I onda imala dosta lepih uloga, sad u poslednje vreme nešto slabije. A od glumica koje se pojavile krajem 80-ih, početkom 90-ih, recimo, dosta uloga je bilo rezervisano za Julia Roberts i za, dobro, posle, malo kasnije, Diana Lane je isto, njih dve isto deluju kao neke, ono da kažem, eto, dive iz tog vremena, da kažem. Diana Lane je imala, tu naravno, tu smo svi gledali kao klinci, taj Vatrene ulice film sa, između ostalog i sa muzičkim hitovima, onda posle bilo jedan period kad je nije bilo i onda se pojavila zaista sa fantastičnim ulogama, da. A Julia, meni recimo, ona posle zgodne žene, meni je trebalo tako vremena da je prihvatim, bila mi ovako simpatična kao pojava i kao zvezda ili kao glumica, onako, ali onda vremenom i od Erin Brockovich, naročito, prosto volim, ona zrači. Ona ima taj neki nevjerovatni X faktor, ona je ultimativna zvezda. Jeste, da. Pa možda ima i najlepši osmeh, aj tako da kažemo. Da, ona je to. Ona je baš, mislim, imaš glumaca koji su glumci, odlični glumci, ali onda imaš taj jedan X faktor, tako oni zovu, što te čini i zvezdom, a to je Julia, sigurno, broj jedan. Da. Ako bismo sad razmatrali ko bi bio danas i dalje najveća zvezda u Hollywoodu, možda to ipak ona. A eto, kad su sad pravili, pošto Empire magazin pravi te liste i dobro, ima tu još tih časopisa, dobro, Rolling Stones je za muziku, ali Empire je za filmove. Oni su recimo stavili da je najveća zvezda i od muškaraca i od žena Harrison Ford kao... Da. Zato što je, dobro, on je glumio u Indijani, glumio u Blade Runneru, glumio je u ovom Svedoku, u tim nekim kultnim filmovima koji su kasnije, naravno i Ratovima zvezda, tako da... Da, on je prosto, da, ultimativna zvezda. Gledala sam sad otvaranje Kana pre neki dan, pa onda tako dolazi zvezde. Onda sutra je bila premijera Indijane nove i izađe Harrison i tu svi su mogu da popadu. Prosto je to. Ali ima i te divne, Begunac takođe, šta smo rekli, sve do 80. i rane 90. To je bila najplodonosnija njegova, prosto... To je ultimativni leading man Hollywooda je Harrison Ford. On je malo kasnije krenuo, pa uvijek mislim da ima manje godine. Onda Obala komaraca kod Petera Vira je on u jednom trenutku dosta igrao. Imao i nominacije za Oscara. Tako da, fantastičan. Jeste. I dobro, kasnije tražio se taj neki, da kažemo, naslednik, možda baš njegov ili ne znam, ko bi to mogao da bude. 90-ih je recimo bio, da je glumio tako u velikim filmovima,
Bruce Willis je dosta glumio u akcionim, kao akciona zvezda, tako kažem, od Umri muški preko Pulp Fictiona do i posljednji Scout i Šesto čulo, na kraju odlična dramska uloga. Da, on je fino to plivao između akcionih uloga i dobrih dramskih uloga i hitova. Kasnije se pojavio Clive Owen, on je meni recimo isto bio favorit, pominjao se da će biti James Bond, da nasledi Harrisona Forda u tom smislu da on može da bude i u komercijalnim hitovima i u dramskim ulogama, ali nekako manje ga sad ima. Da. Posljednje vreme. Eto, spomenuli smo čitavu četvorku ovog filma Bliskost. Clive Owen, Julia Roberts. Julia Roberts, da. I to je isto divan film. Divan, divan. Po drami Patrika Marbera, fantastično. Da, ako smo govorili o tim divama sa prelaza 80-ih na 90-ih, moramo i dve da pomenemo. Jedna je Michelle Pfeiffer, koja je meni dalje najlepše filmsko lice ikad. Dakle, u svim svojim ulogama, u svim svojim izdanjima. I fantastična glumica, pritom. Recimo, fantastična braća Baker, tu gde ima igra pevačicu, pa Udata za mafiju, pa Scarface, gde je isto jedna fantastična epizodna uloga, ali koja izlazi iz okvira epizode. Opasni umovi isto. Opasni umovi takođe, da. E. Da, i divna, divna uloga, zato je dobila i nominaciju u Opasnim vezama. Dakle, da ne zaboravimo, i Susan Sarandon. Da, takođe. Da. Znači, ona je ona imala niz... da, da, Faktor X. I niz uloga, dakle, to na prelazu iz 80-ih na 90-te, u jednom trenutku je skoro svake godine bila nominovana za Oscara, dok nije dobila za Dead Man Walking. I ona je žena onako neodredivi godina, ona je mlada da. U svim godinama koje ima. Dakle, bukvalno može da igra sve. Ja sam čak, sad je nedavno primijela Raquel Welch, ona nije, da kažemo, bila bog... Mislim, bila je okej glumica, ali nije bila sad, da kažemo, među boljim glumicama, ali po lepoti je bila onako, da kažemo, jedna od najlepših glumica. Sad, isto i za nju je bilo teško odrediti, ali sam vidio u posljednje vreme je već malo onako, Pa je bolest stigla, pa onda... Da, da, ali pre 10 godina je stvarno izgledala dobro sa 70 i nešto godina, mislim. Da, jeste. Ono, što je neverovatno, mislim. Da. Tako da. Ali jesu, ako ćemo sad to da gledamo, neko ko još uvek da, pitali smo ko je živ. Iz starog Hollywooda, John Collins, dakle, ona je isto nevjerovatna. Dakle, da. Ona je imala i televizijsku, pre svega u tome najpoznatija, pozorišnu veliku na West Endu karijeru i filmsku. I recimo, ona je dosta svedočila sada o zlostavljanju u Hollywoodu i ona je rekla da je negde kada je stigla u Hollywood, da je pre svega Marilyn Monroe je upozorila na Daryla za Zanuka, pošto je tada John imala ugovor sa Foxom i rekla da pripazi i činjenica da je negde ona možda manje igrala nego što je zasluživala, možda i zbog toga što nije htjela da pristane na ucene tog tipa. Ali dan danas izgleda fantastično i mislim, ne bi me čudilo da još uvijek snima nešto, tako da eto, iz tog starog Hollywooda imam još nju. A eto, pričali smo o starom Hollywoodu, ali nismo spomenuli film koji ima najviše nominacije, Sve o Evi. Sve o Evi, da. To je tako jedan nevjerovatan film koji govori o pozorištu iznutra, o pozorišnim odnosima, o pozorišnim karijerama. Mislim, to je jedini film koji se tako baš detaljno bavi tom umetnošću i stvarno fantastične uloge. Tu su svi, mislim, sve glumice da su bile nominovane za Oscara. Tu imamo Bette Davis, imamo Anne Baxter koja je igrala u 10 zapovesti, ali ovde igra to što zapravo postoji svuda, u svakom pozorištu, u svakoj sredini, svuda postoji jedna tako ambiciozna Eva Harrington koja ide i zapravo ruši sve pred sobom, a slatka je umilna i ti dok ne vidiš to, već je prošlo. I žele da preuzme sve ovo. I žele da preuzme. Ona ti je već otela. I ulogu, da. I partnera, i prijatelje, i sve. Imaš, da, Bette Davis igra tu veliku, Margot Channing veliku zvezdu pozorišta u tom trenutku i onda je to jedna od omiljenih meni replika kada ona kaže vežite pojaseve, bit će ovo grbava noć. Također Celeste Holm koja igra ovu ženu pisca, pa onda Thelma Ritter koja igra onu garderoberku, odnosno asistentkinju Margot Channing, božanstven film. I tako ja. I naravno George Sanders koji je dobio Oscara za tu ulogu, on igra kritičara. I, naravno, Marilynka u jednoj svojih prvih uloga, ona je također tu fantastična, ona igra jednu, tako da kažem, priglupu starletu koja želi da se probije u pozorišnim krugovima. Tako da. Sanders je pozajmio glas Shere Khanu u knjigu i znam za njega da je on ostavio ono oprošteno pismo, da nije baš
kako bih rekao, razočarao se u sve, jer je vajda njemu preminula i supruga i čini mi se da je to bilo sestra od ove Gabor glumice, Zaze Gabor, da. Eva, da, mislim da je Eva. Mislim, i ona je bila glumica. Da, da, njih je tri sestre da su glumice. I on je bio nešto bolestan, ne znam šta, i napisao oprošteno, kao puno sreće, dosadilo mi je sve, kao želim vam puno sreće u slatkoj septičkoj jami. I izvršio sam ubistvo i, mislim, ono, to je bio jedan većih šokova, da kažem. Da, jeste. Ali, šta sam te još da kažem, da, eto, recimo, Humphrey Bogart je bio, on se smatra kao za broj jedan tog, da kažem, glumca starog Hollywooda. I uvek su njemu uloge prvo nuđene u odnosu na druge. E sad, šta ti misliš o njegovoj glumi? Pa dobro, ja jako volim filmove u kojima igrao sa svojom suprugom Lauren Bacall. Ona meni isto kao pojava spada u top 5 ikona Hollywooda. Recimo Imati i nemati, Howarda Hawksa, pa onda je bio Veliki san, pa onda Dark Passage, pa Key Largo. To su njihovi filmovi, mislim, su bili fantastični partneri i ona scena iz Imati i nemati, kad ona treba, ona kad govori samo zvizni kad hoćeš da dođem, kako se zviždi, ono spojiš usne i zvizneš, Put your lips together and blow. To je stvarno jedna tako erotična, tako jedna scena nabijena jednim magnetizmom, nevjerovatno, između njih dvoje. Ali danas kada gledam scenu, više gledam u nju. Dakle, u Lauren Bacall, kao da mi ona tu više sija od njega. On jeste bio glumac jednog vremena i to apsolutno od filmova, od Malteškog sokola do Johna Hustona, Afričke kraljice i svih onih gangsterskih filmova. Nezamislivo da to igra neko drugi nego on, ali danas kad to gledaš, da, pripada tom vremenu. Da. Nekako više. I u Afričkoj kraljici to što on nije pio vodu, nego je pio viski, ga je spaslo da ne dobije dizenteriju. Jeste. Nažalost, mislim, on se razboleo relativno mladi i verovatno da je duže. Moguće da on bio glumac koji bi napredovao sa vremenom, da bi kasnije postao malo, da bi osavremenio svoj glumački izraz, ali u tim filmima kojima igra je to, ne može zamisliti što jeste ikona Hollywooda. To je kategorija za sebe, kad kažeš Humphrey Bogart, to je to. Gledao sam, je se Humphrey izgovorio ili Humphrey? Pa Humphrey, mislim, znaš, ipak. Da, dobro, Humphrey. Da. Ali ovdje se, mislim, pa kao i Warren je Beatty, ali kod nas su stavljalo Beatty. Da. Tako da su to neke stvari. I Kim je Basinger, nije Basinger. Tako da ima tih. I dugo, da, ja svaki put, Jude je zapravo, ne Judd, pošto je dobio ime. Hey Jude. Da, ali dalje ćeš čuti Judd, čak i kod ljudi koji se, bave. A Halle Berry? Halle, da. To si mi napisala na Instagramu. Ali ali danas je to lakše, pošto ima internet pa može da se proveri, ali to je recimo Beat je čudno. Da, mislim, da. To je davno još. I Betty Davis, nije Beth. Bilo je dosta, ljudi su se javljali to kao, zašto ne pišete u originalu imena? Ja sam rekao, zato što to nije pravilno. Ja sam studirao novinarstvo i nas su učili da pišemo imena onako kao što izgovaramo. Tako da, jer čudno bi bilo, recimo, nekoga koji ima, ne znam, u imenu sad lupam, dva T, pa onda moraš u nastavku da pišeš A, mislim, crtica pa A, mislim, nema razloga za tu crticu i to, nego, mnogo je lakše ovako, tako da, ako hoćeš neku ukuca i zajeće mu i originalno ime, mislim, ne znam, zašto je to neki problem, mislim, tako da. Ali danas, mislim, to je nevjerojatno i kad su u pitanju sportski prenosi, pa i uopšte imena stranog porekla, ode se na internet pa se proveri koji god je jezik i ime u pitanju. Ali htjela sam ti kažem za Bogarta i Bacall, dakle, Lauren Bacall se u stvari zove Betty. Betty Persky, ona je jevrejka iz Njujorka i ona se zabavljala sa Kirkom Douglasom dok je bila na akademiji i onda nju u stvari žena Howarda Hawksa, njen nadimak je bio Slim i zato Slim je kasnije Lauren Bacall nosi ime u Imati i nemati. Ona nju videla na naslovnici Voga i onda je predložila svom mužu da pozovu na probno snimanje i ona je došla i zaljubili su se Bogart i ona na tom setu. On je bio u trećem braku, razveo se, oni su se venčali i živjeli su zajedno sve do njegove smrti. I onda Lauren napisala biografiju By Myself, odlična, i onda viš koliko je ona jedna duhovita, inteligentna, pametna žena. Njen drugi muž je bio Jason Roberts, također sjajan glumac. Žica. Da.
I njihov sin Sam Roberts je takođe glumac. Deca kojima sa Bogartom nisu profesije. Onda su puno naučiš iz te njene knjige koliko stvari Bogart bio posvećen. Bez obzira on je bio bohem i volao tako, razne razadovoljstva tog tipa, ali strašno veliki profesionalac. I onda neke stvari koje on njoj govorio dok su snimali i ona to se kasnije unela u knjigu. I onda ima ta priča o njenom, ona je tako držala malo niže bradu. I onda su zvali The Look, pošto imala taj pogled, onda tako. A u stvari to je došlo do toga što se njoj tresla se od treme. I onda su rekli Hoxie i Bogart da spusti glavu i da tako deluje autoritativnije. Tako da, u stvari, onda jednom prilikom joj je baš kada je bio nominovan za Afričku kraljicu, onda je rekao da to u stvari glupo, kaže gluma se ne može ocenjivati brojevima. Da. A eto, dobio ipak Oscar, ali to negde i tačno. Mislim. A eto, sa druge strane, jedan od najpoznatijih filmova isto starog Hollywooda, Casablanca, kažu da se uopšte nisu slagali Bergman i... A pa to je, da, nije redak slučaj Bergman i Bogart, da, isto tako, pa, navodno, isto nisu bili, pomenuli smo Tony Curtis i Marilyn Monroe, pa onda kažu i da Vivian Leigh i Clark Gable se baš nisu dobro... Nekad se malo te priče naduvaju da bi bilo marketički zanimljivo, a nekad, boga mi, ne. Eto. Pa ljudi ne mogu da smisle jedno drugo, a u kadru stvaraju magiju. Što ima rečenica u Chicagu na kraju kada Roxy Hart kaže Velmi Kelly kao kako ćemo mi zajedno da nastupamo kad ja tebe ne podnosim, a ona kaže pa u ovom poslu dušo to jedino nema veze. Da. Tako da ima takvih slučajeva. Ima ljudi koji su među sobom funkcionišu savršeno privatno, a u kadru ne i na sceni ne, tako da to nije. Meni najčunije recimo za Woody Allena, jer sa njim su sve ove glumice, Diana Keaton je bila s njim u vezi, dugačko i sad... Oni su ostali prijatelji, bez obzira što sad eto njega i osuđuju da je i pedofil i da, i na taj učin sam dokumentarac kada Mia Farrow priča o njenoj ćerki, tako da bi jeste to baca senku na... Da, zato što ja volim filmove Woody Allen. Mislim, dopadaju mi se neki od njegovih filmova. Jeste, jeste i meni, da. A recimo, kad kažeš da ima fantastična uloga Mira Sorvino, ono je Mighty Aphrodite, to je nagrađeno Oscarom, ali ona je posle toga... nestala. Jasne. A sad se to objasnilo kada je izašao slučaj Harveya Weinsteina, da je u stvari to bilo zbog toga. On je mogao da ti jednostavno na prekidač ugasi karijeru ukoliko nisi pristao na ucenu. Mislim da ima i sad da li film o čitavom tom slučaju? Ima, da, She Said, da. She Said, da. Ima i Ashley Judd, također, njena karijera je krenula u jednom trenutku zanimljivo, a posle ona, za razliku od Mire Sorvino je malo više igrala, ali zapravo ona je bila među glumicama koje su prve pokrenule. Da, da, da. Tu priču. Tako da se vratimo na Woody Allena, jeste, to je samo pitanje kako se sad odrediš prema autorima. Mislim, nedavno sam gledala Blue Jasmine, koja negde liči, odnosno kao da je omaž Tramvaju zvani želje. To je isto fantastično, su i Sally Hawkins i naravno Cate Blanchett. Tako da teško se odrediti prema, odnosno, delu i onda ako znamo šta je autor radio. Pa rekli ste, postoji to pozitivistički pristup tome i da li odvajati lik... Od dela, da. Ja bih uvek odvajao, naravno, sad, naravno, tanka je linija između ludila i genijalnosti, mislim. Pa da, da. Isto imamo taj slučaj sa Romanom Polanskim takođe, mada je to... Mada za njega je pitanje zato što on se zamerio ovim satanistima kad je napravio Rozmarinu bebu, ubili su mu ženu. Jeste. I onda posle toga je se on isto nešto, ne znam šta je bilo, ali uglavnom i kinesku četvrt imao je problem sa tim, on su našao nekoj crnoj listi posle toga, tako da Jeste i onda se dogodio taj jedan, mislim, nepromišljeni. Da, da, da. Gest zbog koga, ali i dalje ne može da, on je kada je dobio Oscara za Pijanistu, opet nije mogao da prisustvuje. Jeste, da. A recimo, s druge strane, Miloš Forman je otišao iz Čehoslovačke u Ameriku da pravi filmove zato što tamo nije mogao da, zbog režima, valjda su oni bili tad pod, da li, sovjetskim režimom? Pa jeste to bilo, da. Tako da, a dobro, eto, što se tiče te, da kažem, da završimo sa starom erom Hollywooda, u to vreme su bili jaki, da kažemo, i neki režiseri van Hollywooda, to su pre svega Kurosawa, Fellini, ta italijanska škola, ovo što je cela, onda... Koga sam još hteo da kažem, da, Bergman da. Bilo je tu isto izuzetnih, recimo, meni je Dolce Vita možda i, eto, to nije hollywoodski film, ali kao da jeste, nekako deluje tako. A sa druge strane,
uopšte film nije zabavan kao što ljudi misle i nije o modi, nego meni je više tu neka borba između čoveka koji se bavi ono tabloidnim novinarstvom i željom da postane ozbiljan pisac i da na kraju on više i ne čuje to tolike zabave jer ono provodi vreme sa tim nekim ličnostima kojima je samo do zabave i, da, i da. Samo jurite neke spektakle, a ovaj, gubi tu suštinu i... Jeste, da. Pretvara se one likove koje kasnije gledamo kod Paolo Sorrentina, recimo Grande Bellezze, gde oni tako yes. žive i uživaju. A, u stvari, da, može da bude kao društvena kritika. Jeste Bergman u, to, u toj fazi, Fellini, ja volim i Amarcord jako. I naravno, i Kurosavu, naravno, neki od njega, recimo, Toshiro Mifune igrao i na obi japanskih filmima igrao i u Hollywoodu, tako da, ne znam, Sedam samuraja je... Rašo. Da, isto, da, i Krvavi presto, i to sve može nekako da spada i u Hollywood. Da, ali retko kada, eto, naši filmovi, recimo, su dobili, ovaj, da kažemo, početkom 70-ih ili krajem 60-ih, ovaj, šansu da budu nominovani za Oscar. Jeste. I ja mislim da je bilo valjda pet naših filmova, od kojih su tri je glumio Bata, to znam. Ovaj, jeste, i Bitva na Neretvi, da. I tu je radio poster, to je Pablo Picasso, Pablo da. Pablo Picasso, plakat. Za 12 sanduka vina, tako nešto. Da. I čini mi se da jednu verziju muzike radio i Bernard Herrmann, koji je ono čuveni hollywoodski kompozitor. Možda najpoznatiji po temi iz Psiha, on je radio dosta sa Hitchcockom. Tako da uopšte je ona podela u kojoj, to je sad danas nezamislivo, da su stvarno velike zvezde tog vremena igrale. Pa Morricone je radio muziku za... Kod nas. Maestro i Margarita. Da. Tako da, ta verzija naša se smatra za jednu od najboljih verzija. Jeste, da. Te su Paja i Bata stvarno odigrali majstor. Mislim, svi su odigrali odlično. Ali eto, taj režiser, da li se zvao Aleksandar Jovanović, on je bio pod problemom i morao je da napusti zemlju tada u to vreme. Tako da... Da. To su bila neka čudna vremena, vrlo, pa, s jedne strane. Pa čudno, da se jede nešto moguće, da učestvuje čitava zemlja u produkciji, vojska mobilizana, ruši se most, treba scena, igra Yul Brynner, igra Orson Welles, igra Bondarčuk, igra Franco Nero, Hardy Krieger, to sad zamisli danas da je tako neko snimanje. I da dođu ovakve, takve zvezde da igraju u nekoj našoj produkciji. A sad možemo se osvrnemo i na tvoju karijeru. Ti si sad dosta, da kažemo, aktivna i u pozorišnim predstavama, ali što se tiče filmova, da li misliš da si možda mogla u više filmova da... Pa sigurno da sam mogla. To, verovatno svaki glumac to može da kaže za sebe. Ja sam, nažalost, kao i svi glumci, jednostavno naviknuta na to da karijera ide nekim svojim tokom i da malo šta ti možeš da za sebe organizuješ i da sam sebi odrediš, na primjer, sad da kažem, ja bi sad snimala film, pa da, ali mora neko da te pozove, mora neko da ti da ulogu, makar da te zove na casting, da bi došao do te uloge. Isto tako, ne mogu da izaberem kad ću nešto da radim, koliko ću da radim, da li ću da radim dve, tri stvari odjednom, što se meni, recimo, često, ja ili ne radim, ili baš radim više stvari odjednom, pa onda neko ima osjećaj da ne mogu da se, ne mogu da se posvetim, nego prosto mi nekad žao zašto sad moram da trčim sa jednog na drugi, a znam da će mi doći period, kao recimo sada, da osim što igram predstave u repertoaru, da nemam ništa novo. Nažalost, kod nas do skora nije postojala nikakva agencija, nikakav posrednik koji bi glumce uputio na određeni posao. Sada postoji agencija Slavic Artists, nju su osnovali Nikola Kojo i Jonathan English, producent iz Engleske koji živi i radi u Beogradu, producent i reditelj. I sad se malo stvari menjaju u smislu da imaš agenta koji brine o tebi, brine o tvom ugovoru, brine o uslovima, brine o... Prosto te štiti kao osobu i kao profesionalca, a takođe imaš priliku da dobiješ poziv, da snimiš casting. Sad to ide lakše, sad se kao snimaju ti castings i ti u Beogradu snimiš, pa onda se to pošalje negde. Mada mislim da nije ni to u potpunosti dobro, zato što kada dođeš na casting, a tu je makar
asistent režije, reditelj, zavisi neko iz ekipe, ti imaš mogućnost da uradiš taj, tu scenu na više načina, da ponudiš više rešenja. Ovako kad šalješ sam, ti ponudiš to jedno rešenje i tako si ti to video, a možda si pogrešio, možda je moglo drugačije. Ali s druge strane nam pruža mogućnost da učestvujemo na nekim drugim castingima, međunarodnim pre svega, odavde iz Beograda. E sad, ono i dalje što ne može agent da ti pomogne, to je da se razbije ta inercija srpskih reditelja i producenata koji stalno zovu jedne te iste ljude, glumce s kojima su već radili, glumce s kojima se druže, neće da prave nikakve iskorake, da daju šansu da vide nekog drugačije u odnosu na ono, na fioku koju su te strpali davno. Ne razmišljaju, idu na prvu loptu, često se i nesete nekih glumaca. Tako da onda kad ljudi pitaju zašto stalno jedni isti ljudi, pa zato što ljudi često ne žele da razmišljaju. Filmski reditelji, recimo, ili televizijski, ima sad se uglavnom sve na televiziji dešava, ne idu u pozorište, pa onda ne gledaju glumce. Ne dođu u mogućnost neki glumci da ih iko vidi. Tako da ja sam imala period kada sam dosta snimala, ali onda recimo nisam radila ništa u pozorištu, tako je ispalo. A sad se potpuno obrnula. Sad sam uglavnom u pozorištu i jako retko snimam. Zašto? Ne znam. Da imam neki odgovor, rekla bi jednostavno, eto. A je bilo šansa za neku inostranu karijeru u smislu Italije, Francuske? Pa jest, mislim sad, da bi čovjek napravio inostranu karijeru, morao bi da ode tamo i da tamo sedi i da verovatno radi neki drugi posao i da čeka svoju priliku da ide na audiciju, a da nekako to finansijski bude potpomognuto. Eto, da li nekim drugim poslom ili nekom ušteđevinom. Teško je, zato što mi smo određeni svojim jezikom, dakle svojim slovenskim akcentom, koji jako teško, mislim, može da se uvežba i može da se skloni, ali nekako se ne pišu uloge za likove sa ovih prostora dovoljno, a kada se pišu, to su uvek stereotipi, kako oni zamišljaju. Znači, oni nevjerojatno misle da smo mi svi plavi sa plavim očima ovdje i kad im treba slavik tajp, oni zovu tako nekog. Da, ja sam radila jedan veliki casting za veliku ulogu u seriji Young Pope. I spremala sam se, tu su bile neke ogromne scene i dramske scene i sve, i sam to snimila i onda sam tek videla u onom karakterizaciji, pošto u pitanju Poljakinja, i onda sam shvatila da džabe sam krečila, pošto je ona opisana plavuša, plavih očiju i sad agent je hteo da probam i ja, ali zapravo nisam, naravno, takvu glumicu su i uzeli. Jer oni tako nas zamišljaju, najčešće u pitanju taj stereotip. Tako da, mislim, snimala sam jednu trutku, imala sam lepih iskustava sa italijanskim produkcijama, nekim jednom austrijskom. Snimila sam taj veliki film koji je na kraju ništa, nije bilo to ona priča kako se nekad misliš da je neki projekat će biti kruna tvoje karijere i ne znam što će se sve desiti sa tim filmom i tvojom ulogom, onda tog filma ne bude ništa. To je recimo bio film Matilda iz 2004. u kojem je igrao Jeremy Irons glavnu ulogu. I ja sam imala prilike da sarađujem sa njim na tom setu koji je bio u Crnoj Gori, da vidim kako izgleda jedan engleski gospodin, jedan oskarovac. Tad se vidjela šta znači prava karizma glumca, pošto je to bio ratni film, i onda vidiš tako stotinu statista glumaca, svi imaju one maskirne uniforme, ti u svakom trenutku vidiš gde je on i koji od njih on, čak i kad je leđima. Jer načina kako se on kreće, kako se on ponaša, je fantastičan. I onda nekako ti to digne letvicu za sva druga, recimo i ponašanja na setu i u profesiji, jer mi smo doživali da dođemo ujutro na set i da se on pozdravlja ljudima i kaže dobro jutro i kaže ti ime i pita kako si. A onda ti dođeš ovdje, snimaš sa ljudima ili radiš u pozorištu ili znaš se sa fakulteta i života i onda kao ti se ljudi ne jave kad te vide sljedeći put. I onda kao Jeremy Irons se javi. Tako da u stvari nekako rad sa tim ljudima pokaže kako oni mogu da budu. Gorica Popović i ja smo bile zajedno na tom snimanju i stvarno mi je bilo fantastično iskustvo, ali od filma nije bilo ništa, nešto su se producenti zavadili, nije se, mislim, ni to je film o ratnom sukobu na prostoru bivše Jugoslavije, nešto tu pošlo po zlu, to je na kraju zašlo samo na DVD odmah i tako da ništa do tog filma nije bilo, ali recimo od filma koji smo radili u Beogradu, u jednoj manjoj ekipi, po scenariju Aleksandra Radivojevića i Srđana Spasojevića, zvao se Srpski film, za taj film je čuo ceo svet.
Da. Kako god da to su ljudi imali... To su mene Londono pitali, kao, kad sam rekao sam iz Srbije, kao srpski film. Srpski film, da. I ja, recimo, dan danas, pošto sam ja igrala doktorku, dobijam poruke, ne znam, na društvenim mrežama, hi, doktor. Mislim, dobijala sam ono iz nalaze, znači, tih sredina, zemalja. Priča nam je Aca kako je bio, jednom izašla neka rasprava na indonežanskom forumu filmskom, o srpskom filmu. Imali smo lepu projekciju zatvorenog tipa u Kanu. 2010. Tako da, eto, ako bi nešto bilo kao predstavljanje u svetu kao srpski film, često sam dobila pozive za neke audicije baš zbog srpskog filma. A mi, eto, smo taj film radili zdušno ovde u Beogradu i nismo znali šta će od toga da ispadne. Mislim se dosta ljudi pogrešno protumačili taj film. Naravno, da. U stvari to, dok li čovek kad prihvati nešto, može mu se desiti kao neka personifikacija u životu uopšte, u odnosu na mnoge stvari, a ne samo... Pa bila, toko sam bila sreća, puno nam je srce bilo svima, kada je William Friedkin dobio nagradu za životno delo u Veneciji. Da, u Veneciji. I onda rekao, kad su ga pitali koji film i koje autore danas voli i ceni, i onda on rekao srpski film, i onda rekao, jel ima neko kome se ne sviđa, get out, kao napolje. Tako da mi mislim... To je bio super kompliment. Eto, i on smislu... je dosta spominjen u ovoj knjizi o novom Hollywoodu u smislu Istrivača đavola i koliko su ti filmovi bili napredni u to vreme. Tako da, da. Tako da, eto, u tom smislu, onda sam imala taj jedan izum, imala sam i Miloša Brankovića film i Đavolju varoš i tako, taj niz malo filmova koji su bili hrabri u temama kojima da. Su se bavili, tako da sam, eto... Lepo mi je bilo tokom tog opusa i saradnje s tim rediteljima. Također radili smo film Dinka Tucakovića, Doktor Rej Đavoli, koji je pa govorio o jednoj epizodi iz srpskog filma kada je veliki Nikolas Rej došao u Beograd i pokušavao ovde da snima film. I tada njegova udovica Susan Rej nas je podržala i ona je došla u Beograd. I ona samo što se desilo, što eto, žao mi je dan dana što je tako ispalo, neki su se producenti i hrvatski i mađarski i mislim da ovde nešto nije sav novac stigao kada je trebalo i onda nismo uspeli taj film da završimo te godine do Venecijanskog festivala. Selektor Barbera nas je čekao i rekao samo da završimo. Tad je bila 100-godišnjica rođenja Nikola Sareja, ali mi eto nismo završili taj film do tad. Završili smo ga malo kasnije, ali eto, mislim, dan danas kad ga vidim na televiziji, ponosna sam i nedostaje nam Dinko jako. On je stvarno bio živa enciklopedija. On je bio film, sam gospodin film. Prosto toliko je voleo i toliko uživao u tome, toliko je puno o tome znao. Tako da sam počastvovana što sam baš sa njim radila njegov poslednji film. A reci mi, kakvu bi ulogu ti želela da glumiš? Pa to isto, isto kao i ovo što ne znaš koji će film da ti nešto donese ili odnese pa se desi ili ne desi. Tako da odavno ne razmišljam o sad nekoj ulozi kako bi ja želela, ali činjenica je da je ovde problem sa ženskim ulogama, nekako se to jako retko dešava, da je ženska uloga noseća u filmu, u smislu da je kao protagonistkinja, da se sve vrti oko nje. Sve su to manje više neki stereotipi. Sad je bilo Vera film, je li tako? E, jeste, da. Vera je recimo lep primer, da. To onako budi nadu da možda bude nekih novih projekata takvih, ali ne znam, žene su i dalje u našim filmovima, pa i u serijama, tako, supporting, dekor. Mislim, bolje ti, ako je neki prvi nivo, onda si dekor, pa nešto kao prolaziš, ono da bi ulepšala scenu, a onda ako je dramska uloga, opet nije dovoljno, nema dovoljno punoću, niti prostor u filmu kakav bi zasluživala, tako da, ne znam, nismo baš ženska kinematografija. Ima i malo i autora ženski koji dobiju prilike, mislim, na rediteljke da snime svoje filmove. Tako da nekako pozorište, što mislim da ima više šanse da se radi za glumice. Ja dosta razmišljam o tome kakav bi naš film mogao da izgleda, mislim, da prođe na inostrano tržište i da to bude neka tema univerzalna koju bi svi mogli da razumeju, jer kao što su dosta gostiju rekli, da jednostavno stranci očekuju od nas neko blato, neko siromaštvo, da, nešto da, da kao iz kusturiće. Stereotip, da, stereotip i neke, da, priče o ratu na ovim prostorima, o posljedicama rata, sve, mislim, na taj način, i neke socijalne priče. Ali
Sad, to je jedna stvar što drugi očekuju, to nama ne brani da mi pravimo ovde malo i drugačije filmove na druge teme, malo da izađemo iz tog, zapravo jedno vreme što su ga zvali European Pudding, pa da mora da bude i socijalno i nacionalno i da bude, da se dopada svim ukusima, da odgovara svim ukusima, onda obično tako ne odgovara nijednom. Dakle, da mora bude socijalna tema, pa malo ljubavna, ali ne ni do kraja, da malo bude komike, da se dopada publici i da malo bude to političkog angažmana. Zapravo, nemamo, u poslednje vreme dugo nismo imali neki jednostavan film koji ono može se prepriča u dve, tri rečenice, neki, eto. Ljubavni zaplet, neka komedija jednostavna koja se dešava u datim nekim okolnostima. Tako da, poludeo je malo pas. Malo poludeo pas, da. Pa ne, ja imam ideju sad... Melodrama neka. Ja bih recimo jako rado volao da gledam neku melodramu. Imam ideju ja za jedan film. Treba prvo da izađe strip koji planiram da plasiram na italijansko tržište, budući da je ilustraciju radila devojka koja živi u Italiji. I a tamo jaka strip scena inače u Italiji i volio bi, deluje mi da bi mogao da bude stvarno dobar film, a meni tako deluje za mnoge teme, tako da... Da. Ali mislim da ću da uradim i scenariju za to, pa da vidim kako će to da prođe, jer mislim da je to neka univerzalna tema komedije u pitanju. Mm-hmm. I dugo mi nismo imali neku baš dobru komediju snimljenu, tako da mislim da to fali kod nas. Mislim, fali mnogo žanrova, ne samo komedije. Dobro, ajde sad akcije, ovako se računa ovo krimi što se pojavljuje. Ali, fali tu još nekih, to sam ja uporno pričao, da bi ja volio da napravim film o kockanju. Ja sam ja napisao knjigu o kockanju i sad u ovoj posljednjoj knjizi, pošto sam i u prvoj knjizi spominjao kockanje, glavni lik je žena. Mm-hmm. I smatram da bi bilo super kad bi, ili bi to bilo i dobro da se osvesti narod po pitanju toga, tako da... Pa vidiš, to je, da, zanimljivo. I baš ti je ženski glavni lik. Da. Jer kod nas nisam primetila da se toliko mnogo više devojaka prijavi za prijemni za glumu nego momaka. Ali iz nekog razloga prime više devojaka, a onda kasnije u profesiji svi više pišu za muškarce, prosto nevjerovatno. Da. To je, mislim sad recimo ljudi pričaju kako, pa sad pitaju, ne znam, ako ne igraš, ne snimaš, sad kaže, pa kako, ali toliko serija ima. I onda kažem, pa da, ali prebrojite ženske uloge u toj seriji, ako nisu one od dve rečenice da neko prolaznik, pa sad treba nešto da se, kao uloga funkcija koja, eto, kaže, dve rečenice posluži radnji i to je to. Ali i dalje to je ogromno mnogo posla za muškarce, za glumce, ali za glumice još uvek ne. Tako da, onda, a pogotovo, a onda što to dode stereotipe, ti si igrala sa te i te uloge i sad od tebe očekujemo da prilike stalno igraš. To nećemo ni da pokušamo da te vidimo u nečemu drugom. Tako da ova hiperprodukcija koja se sada dešava kod nas je dobra za posao, dobra za filmske radnike, dobra je za kolege, ali još uvijek mislim da nije dovoljno dobra za žene. Jer mi nemamo toliko posla. Evo, bilo koji film, seriju, pogledajte i prebrojite uloge malo veće od funkcije. Biće opet mali broj. I onda na to dodaje da ljudi vole da vuku ekipu iz projekta u projekat, glumci iz projekta u projekat, tako da, mislim, postoji možda 5% glumice kojima ovo odgovara, koji ja toliko puno snimaju da skoro teško imaju slobodan dan, a onda jako puno nas ne snima trenutno. Ali to je tako samo pitanje isto toga rada na castingu koji kod nas često onako se usput dešava, ne razmišlja se o tome da na bilo kojoj špici filmova i serija danas casting direktor je jako visoko potpisano mesto na špici. Kod nas toga se radi ovako, usput, ne. Tako da, mislim, čak i to kada sam radila taj casting koji sam pomenula malo pre, ali to što su oni opisali tu ulogu, to znači da su razmišljali o tome kako ona treba da deluje, da izgleda i onda takve glumice tražiš. Kod nas je sve nekako neodređeno. Može i ovako, može i onako. Recimo, to je zanimljivo bilo. Imaju seriji The Offer-a, verovatno si čitao u toj knjizi, kako se sve, kad se radio casting za kuma i kako Bob Evans, ali i većina producenata nisu hteli da čuju za Pacina. Kao ne dolazi u obzir. Oni su zamišljali da Michael Corleone bude
ili Ryan O'Neill ili Robert Redford, bili su to čak i James Caan je bio u varijanti za Michaela. I sad kao ima plavokosih Italijana, visokih, ali ipak ređe. Dakle, Mario Puzo ga je opisao drugačije. I oni su insistirali, onda na kraju Coppola odlučio da se izbori da Pacino uradi to probno snimanje i opet nije prošlo. A onda je negde James Caan tu bio u varijanti i onda u jednom trenutku je rečeno da ne može da igra James Caan, odnosno Al Pacino. I onda je James Caan u jednom trenutku dobio ulogu Michaela. A jedan drugi glumac je dobio ulogu Sonija. I onda su krenuli pripreme i onda se nešto desilo da je ipak uspeo Coppola da ih ubedi. I onda su pristali na Al Pacina, a onda su Jamesa Caana prebacili na Sonija i ovaj glumac, nesuđeni Sony, je nažalost otpao iz kombinacije. Ali to je kad reditelj tačno zna šta želi i onda se bori. Isto je bila priča sa engleskim pacijentom. Sve su varijante bile tadašnjih hollywoodskih glumaca. Mislim da je bila i Julia Roberts, mislim, možda čak i bila i Sandra Bullock za glavnu žensku ulogu. Ali je Minghella insistirao da bude Kristin Scott Thomas. I to je toliko dugo trajala ta neizvesnost da li će ona dobiti ulogu, da ona posle rekla, kaže, ona je sedela na setu i kaže, već su ofarbali kosu u plavo za potrebe filma i kaže, ja sam samo čekala prvih ne znam koliko 10 dana da neko pozove i kaže, ne, ipak ne igraš ti, nego ova. Tako da, mislim, to je, ono, podela su čudna stvar. Kate Winslet je toliko žela da igra u Titaniku i ona se zborila da dođe na audiciju i stvarno ubedila kamera, ona koja uopšte, recimo, nije nju video u tom trenutku u toj ulazi. Na kraju je čak ona dobila oko DiCaprija bilo da li će igrati on ili ne, ali Kate je odmah bila siguran kandidat jer je pokazala na castingu nešto što on nije od nje očekivao. Pa tu najfrapantniji primjer je Natalie Portman, koju nije teo lik Besson zato što je bila maloletna, 11 godina i bilo je kao prenasilno za nju. A i njeni roditelji nisu to želeli, ona je sama išla ono, sa castinga na casting, pobegla bi od kuće i otišla. I toliko je bila uporna da su na kraju rekli, ova devojčica stvarno je ono, neverovatna da ono, zaslužuje da igra tu ulogu. Tako da, ono, pitali su joj roditelji, jesi sigurno, nasilan je film, nije za devojčicu. Ona je rekla, ne, hoću ja i to je to. A recimo imaš kada odbije, Claire Danes je recimo odbila Titanic. Ona je tad prethodno radila sa Bazom Lurmanom, onu verziju Roma i Julije sa DiCapriom. Jednostavno nije posle toga htela i onda karijera otišla u nekom drugom pravcu. Tako da ima i kada glumac ne ume da odabere, recimo James Caan, njega ste spomenuli sad, on je posle Kuma, znači ima čitav spisak nekih fenomenalnih uloga koji su kasnije glumci neki odigrali i dobijali Oscare i krenuli im karijera, on eto procenio da to nije za njega. Ja mislim da je čak i Jeff Bridges isto poznat po tome, iako je on imao puno dobrih uloga, bez obzira, očigledno da i kad je odbio neki film, drugi koji je izabrao je bio dobar, tako da... Ima i kod nas primjer kada je Gaga Nikolić dobio scenarij za Ko to tamo peva, on je to pročitao onako, nešto mu se činilo, da li će da prihvati ili ne, onda je Milena pročitala i rekla, ne, moraš u ovom da budeš. Pa isto tako za Dom za vešanje trebao je da glumi Gaga, a ne Bora Todorović. Da. Ali Bori je to, on je sam rekao, omiljena uloga u karijeri, pored profesionalca. Da. I dobro, Marko. E sad za Gagu, ne znam, ja se sećam toga da su se tada snimale se obe, da je on mnogo toga da i to, i mislim i Balkan Express drugi deo da je odbio zbog se oba, da to bilo veliko snimanje i što nije mogao. A tebe su proslavile serije, Žene sa Dedinja. E, vidiš, to je serija koja ima, da, taj ženski kvartet u glavnim ulogama. Dakle, ali tu seriju je pisala Holandžanka, to je holandska serija za naše prilike, je adaptirala scenarij Biljana Maksić. Ali jeste ženska serija, da. I to je nešto, da, ljudi su jako voljeli tu seriju, možda baš zato što je neka priča današnja, gradska, sa likovima koji ti mogu biti poznati, sa kojima možeš da se identifikuješ, sa 4 potpuno različite žene, koja svaka se obraćala jednom delu publike, imala svoje fanove i sa pričom koja je bila onako catchy da se prati. I okolnostima koje su malo drugačije od onih koje su navikli u našim serijama. Bila je neki pravi miks, zapravo dramedija, kao što su Očine domaćice s kojim su nas poredili, ali mi nismo verzija srpska te serije, što je bio neki potpuno idiotski PR kada smo to snimali,
da je to srpske očine domaćine, što, domaćice, što je odmah izazvalo odijum. Jer kao šta ćeš... Jesu, ja kad bi sad neko rekao snimamo srpski Mad Men, meni je to omiljena serija, ja bih rekla, ma... Pa, da, znaš, e, tako je ovo bilo nespretno reklamirano i mislim da u trenutku kada se pojavila ta serija, da nije dobila u trenutku priznanje koje je očekivala, koje je možda zasluživala od struke, pa i od javnosti, a jeste od publike odmah, zato što možda nisu hteli da priznaju da produkcija koja do tog trenutka bila poznata samo po reality programima je napravila nešto dobro. A da. Jeste. Međutim, sa drugom, trećom i sad sa svakom novom reprizom serija sve više i više dobija fanove. Tako da, ono, mislim, nekad dobijem poruku od tako, klinaca na Instagramu koji su možda ono, su bili u osnovnoj školi kada je bila prva sezona ili nisu ni gledali, sad gledaju prvi put, tako da, eto, očigledno smo dobro radili. Ja sam baš htio da kažem za Mad Men, kad smo spominjali Sean Connery-a i to James Bonda i ovaj, da je meni ovaj glumac John Hamm, da je to bila odlična prilika da je to jedan Amerikanac bude James Bond, jer po meni on ima sve kvalitete da... E, pa John Hamm, ja bih volala da ga više sad gledam, nekako on jeste, kad smo nabrali ko bi mogao biti u starom Hollywoodu, definitivno on. I definitivno January Jones iz tog filma. Da, ona liči malo na Grace Kelly. Da. I mislim, nekako mi je čudno, ovaj, ja nju pratim i na Instagramu, onako mi deluje kao zanimljiva jedna osoba. Ovaj, čudi me, mislim, sad od poslednje sezone Mad Mena, koja je bila 2015. Prošla je, vidiš koliko godina. Pa John Hamm još po nešto negde igra. January igrala u seriji Politician, ali nisam je nigde drugde videla. Ali prosto nekako sam očekivala, ali to je... To je malo posljedica igranja u tako ono, popularnim serijama da ipak teže te onda kastuju nešto drugo. I Kristina Hendricks je fantastična. Ma cela podela. Najviše je u stvari Elizabeth Moss profitirala iz te serije. Da. Ona imala i ovu drugu seriju. Tako je, da. Sluškinjina priča. Tako da ona snima i filmove. Tako da, ali zaista briljantna. Meni je to možda najsavršenija televizija ikad, taj Mad Men. Da, pa drams, možda najbolja dramska serija, a u principu, da, ovo što ti kažeš, da, pa slaže se, pa i oni glume likove iz tog perioda, 60. Tako da morali su po castingu da biraju ljude koji... Da, John Slater isto, da njega ne zaboravimo nikako. Stvarno, i to je recimo dobra serija koja kao najizgled ljude, kao kad čuju, a kako se to marketinška agencija, i tako je Matthew Weiner 7 godina je to pokušavao da proda nekoj televiziji, svi su bili svozona kao... A koga će da zanima marketinška agencija u Njujorku 60-ih? Ali onda posle vidiš da je to tako briljantno pisanje. Znači, čitava ono prikaz te dekade sa svakog mogućeg aspekta. I pored toga, naravno, ta serija recimo fantastične i muške, ali i ženske likove. I svako ima svoju priču. Tako da meni, bukvalno kada krenem da gledam Mad Men, ja ne znam koliko puta sam gledala celu sezonu, ali ono, uzmem in continuo i odgledam sve. Prosto je briljantno. I taj ritam, jedan na koji mi možda danas nismo navikli da su scene spore, da ide polako, dijalog, da je sve, ali onda u stvari se pogađa, nevjerovatno. Da, i rekao sam koliko se, više podcasta sam pričao o toj seriji, zato što mi je jedna od omiljenih, da koliko se vodilo računa o tome da ne upotrebe neku biljku, da se, ne biljku, nego ovaj, voće neko koje nije bilo u to vreme, ovaj, onda gledali su kakav je dan bio. Ovaj, tada, tako da su vodili vrlo računa o tim, ne, bili su perfekcionisti. Da, mene to oduševljava, s obzirom da ona neke ključne momente američke istorije od, ne znam, duela Nixon Kennedy do pobede Kennedy, do ubistva Kennedy, do iskrcavanja na mesec, do Martin Luthera Kinga, do dešavanja u popularnoj kulturi, premijera ovog filma, ove predstave. Tamo, bukvalno, kada Betty Draper drži knjigu koju čita, to je knjiga koju izašla te godine. Recimo, u jednoj epizodi ona čita Faulknera, da, to što je tada bio popularni. Zašto je ta knjiga. Bukvalno se vodi računa kako se menja šminka, glumica i frizura, kakvu, ti kad pogledaš January Jones je plava, pa ima se tu Grace Kelly frizura, ali ta frizura takođe evoluira kroz vreme, muškarci vremeno imaju sve duže i duže zulufe, da početak 70-ih brkove, da sve se menja u odnosu, znači bukvalno svaki detalj, to što kažeš i vreme, ako je bilo oblačno tog dana, onda je oblačni u seriji. I to je, a to recimo ne košta. Ljudi kad kažu, jao, ma da, ali oni imaju budžet, pa oni ne. To samo košta ideje i košta posvećenosti. Evo, mi smo sad da imamo ovde ploču, pa možemo stavimo mesto Kate Bush, nešto drugo što je bilo, da stavimo Stones, ako su bili te godine. Znači, to ne košta. Da. Samo košta, samo je pitanje
rada i koncentracije. A ako sve nema veze i ono čuveno, ma ko će to da primeti? To je najveći neprijatelj svakog uspeha je ko će to da primeti. Ako tako razmišljaš, onda... Mora se voditi računa o detaljima. Jest. A eto, John Hamm je meni super bio i u ovoj seriji, epizodi u stvari, serije Black Mirror, ovaj, Beli Božić mislim da se zove ovaj epizoda. Na njega je slučajno naišao, ovaj, mislim da se zove, ne znam kako se zove uopšte, ovaj, Charlie se zove, čini mi se, ovaj, producent serije, ne mu setim prezimena. Uglavnom, naišao je na njega i rekao mu je, ono, u pubu ga je, rekao, otkud ti, ono, u Engleskoj, kao, u pubu ga je našao i kao, hoćeš da glumiš u seriji, on je rekao, hoću, ono, kao, i odmah na prvu, pošto je gledao par epizoda. I, fantastično, to je možda i najbolja epizoda cele te serije, pošto nisu povezane uopšte epizode i onda, ovaj... Mada je to onako distopijska serija i onda je teško ljudima sad da gledaju kad je mračno vreme još i to da gledaju kao ovaj, tako da... Ali recimo, nevjerovatno je da u toj seriji, govorimo Mad Men, bukvalno toliko je trajala koliko treba, iako je meni žao, ja bih sad volala da njih gledam i kroz 70. Ali tačno se završila kada treba, užasno kad gledaš seriju i vidiš kako se ona krnji, kako ona postaje sve... Da. Mi smo recimo obožavali svi Sex and the City, ali on se takođe završio kada treba. Ovi filmovi, recimo, ja sam ih gledala, to meni sve nije bilo potrebno, meni je ona serija od 6 epizoda, to je to, i završilo se kako treba. Pa Lost je loše završio. Lost, pa isto, a najgore je, mislim, valjda od svega House of Cards. To ne govorim, samo ova sezona bez Kevina Spacey, to ni ne računam uopšte. Ali i ova prethodna, kada njima glavni kreator, Bo Willimon, otišao, onda mislim, valjda, ako nemaš glavnog kreatora, onda ne radiš seriju, završiš 4 sezone, koliko je imala originalna serija, po kojoj, engleska po kojoj je rađeno, i to je to. Ali onda gledaš i kao, ne, zašto ovo? A što se tiče serije, koje su to neke, da kažemo, pored Mad Mena, dobre koje si gledala u posljednje vreme, koje možda preporučiš ljudima? Dobro, Mad Men sam gledala reprizu, naravno. Da. Pa dobro, volimo svi White Lotus, to je odlično. Succession, sad gledam ovaj rasplet ove poslednje sezone. Sad neka, recimo, gledala sam jedno, ali to je malo starija. Baš da ostanemo sad u toj temi, glumci koji su komičari, a mogu da budu vrhunski, The Spy serija sa Sašom Baronom Cohenom. To je po istinitom događaju rađeno i zaista vidiš da čovjek koji je i Borat i Bruno, ali onda i ovde kao jedan dramski glumac izvanredna. Tako da, od novih, mislim da sada, uglavnom gledam neke reprize, šta ja znam, Ozark, nisam neki fan. Da se to pitam, da. Ali gledam. Stranger Things si gledala? Isto. Manje, naravno, oduševljena sam kako je Nikola odigrao svoju ulogu, stvarno, fantastično. Pa meni je interesantno kako su uspeli, eto tako, ono, pošto sam ja dosta gledao anime, ove, mislim, i japanske crtače, i onda ja, meni nije, ono, to neki sad spektakl, ali, opet, drugačije kad je igrano, ono, treba to prikazati igrano, mislim, kako je snimljena serija i sve, ono, svaka čast, mislim, ono, na tome, sad, otkud znam, ono. Da, sad, recimo, spomenuli smo da ženske uloge, Big Little Lies, meni je fantastična prva sezona, a druga ne, sa sve Meryl Streep koja je odlična, ali nešto kao možda nisu trebali da rade tu drugu sezonu. A prva mi je bila fenomenalna. Kao, neke serije bolje da ostanu mini. Evo, i Ozark otprilike je zakružio priču, to, jest, to je to. I dobro je bilo to na kraju, mislim, dobro je završeno. Ima tu neke simbolike, ono, tek ljudi, na primjer, evo, Mad Men je meni isto fantastičan kraj, ono, serije, možda je jedan od najboljih krajeva, ovaj, da ne otkrivamo, naravno. Naravno, da otkrivamo ako će neko da gleda, da, jest. Ali eto, ovaj, Bryan Cranston, on je glumio pre, ovaj, Breaking Bad-a u Malcolm u sredini, znači, uspio i toja serija je bila popularna, znači, uspio iz jedne serije u drugu, koja je bila još uspešnija nego prva, a onda na kraju i Trumbo, taj film, ovaj, kao neki vrhunac. E sad, Breaking Bad ima taj isto zanimljiv uvod u priču koji traje skoro celu prvu sezonu i ti se nekako pitaš o tih 7 epizoda, one su recimo meni bile jako teške da ih ovo... Da, nogima je, ali kad prebale to... Ali bukvalno se dešavalo da ne izlaziš iz kuće zato što ne možeš da prestaneš da gledaš i stvarno završi se kako treba i kad treba. I tu sada se nastavilo, bilo bi razvodnjavanje. E da, sad sam gledala ove seriju koja sad je izašla nova sezona. Fauda, isto odlična.
Zapravo, izraelska serija je bila isto po tom scenariju rađena Homeland prva sezona, Prisoners of War. Tako da Izraelci isto jako dobro pišu za televiziju. Vidio sam sad bio intervju kod Sandre u ovoj emisiji Filmske iluzije. I držali su seminar, odnosno bile za vreme festa baš su bili producenti, ti koji su bili kod Sandre. Žao mi što sam to propustila. Držali su kao masterclass o zaravno pripremi sezone i u pisanju. Tako da, odlično. To sam možda sad sam onako gledala iz početka opet, pa sve. Ali eto, na primjer, dobro, već sam ja dosta pričao u podcastima o serijama i onda ne bi sad ponavljam oko nekih, ono, recimo Žica, to svi znaju da je ta serija, onako neki živi roman, isto sporije počinje, ali isto izuzetno dobro zaokružena i iz tog perioda imamo i Sopranove, naravno. A recimo, to je zanimljivo da je žena od Christopher Walkena bila casting direktor i ona je izabrala sve, mislim, odličan izbor za, ne može bolje, malte, da izabere, tako da. I recimo, kad to, kad se desi, recimo, meni potpuno fantastične prve četiri sezone serije The Crown, ali onda ova peta, ne znam što se tu desilo, mislim, isti je pisac, isti je Peter Morgan, ali možda zato što su nama te, to o čemu govori peta sezona, razmišljala sam, to nam je poznato, pa nam sad nije ništa novo, ali opet ne, prosto je, nije u nivou prethodnih, od podele do režije, do te, nekako ne. Ali prve četiri sezone je fantastično. To je onako serija koju sam čekala i kao onako da izbinđujem za jedan dan kad izađe, ali eto, ova je bila pomalo razočaravajuća. A recimo što se tiče muzike, uz koju muziku si odrasla i... Pa evo, uklopila bi se sve ovo što si ovde postavio. Znači, to je rock and roll, evo Stones i kao kraj svega. Da, isto, Stones su meni isto što i u savremenom filmu, kad kažeš Spielberg, e, to je ipak ono, kraljevski. Nema dalje. Nema ono sveobuhvatnijeg opusa. Dakle, rock and roll, punk, mislim, tako. Tvrđi zvuk gitara. I Blondie, evo, obožavala sam Blondie kao dete i sad. Mislim da ona zapravo bila revolucionarna mnogo pre Madone u tom i u stylingu i u načinu pevanja i zapravo prava ono rock diva. A da li bi možda želela da igraš neku ulogu kao neke pevačice, tako to, rock punk? Pa rock punk, da. To da. I to sigurno jeste neka moja priča. Ja sam to odrasla sam uz roditelje. Pre svega u rock, kasnije s punk. Meni je recimo, ja sam bila jako dobar džak, imala sam sve petice, ali matematika mi je slabije išla. I onda, pošto su to bili prijatelji od moje bake i dede, porodica Čonkić, ja sam išla na privatne časove kod Čonte iz Pekinške patke, koji je takođe bio profesor matematike, dok se nije preselio u Kanadu, tako da je tu išla ta punk linija. Kasnije to, naravno, mi smo uz odrastanje, onda došao i grunge. U jednom trenutku svi smo to kao bili. I Nirvana, i Soundgarden, i mislim sve su... Pearl Jam, da, pa sve, da, Alice in Chains, Sisters of Mercy, to su sve obožavali, taj kao Seattle. E, onda posle toga je malo bila Britpop faza, pa je onda bilo to Oasis, Blur, Suede i Pulp. Naravno, na Pulp sam išla na Exit pre, ono, 10 godina su bili, bio fantastičan koncert. I onda posle toga rock i to je do danas. Mislim, volim i neke pop stvari, volim i da džuskam, ali u suštini sve u tom smislu. Ja nisam nikako tip za narodnu muziku, za ništa od tog sounda, nije za mene, ali zato evo ovdje bi se pronašla. Evo, može i Kate Bush, može i Grace Jones, što je Blues Brothers. Da. Evo, Stones opet i ovo, ne vidim. Marvin Gaye. E, pa da. Tako da, ono, zapravo, gitara. Evo, sad smo spomenuli Spielberga, kako se svidio ovaj njegov film? Pa poslije. da, to koje smo se dopisivali, smo konstatovali. Da, možda to nije najbolji Spielbergov film u njegovom opisu, uopšte, možda nije i najbolji film prošle godine, mada meni u konkurenciji ovih filmova za Oscar jeste najkompletniji, ali fantastičan film. On je u stvari,
zapravo priča o odrastanju, vrlo dirljiva priča o porodici, priča o filmu, on to sve tako majstorski ume da uklopi i takođe su mu glumci fantastični i briljantne uloge i Paul Dano i Michelle Williams i ovaj momak. I onda ima tu scenu na kraju gde se dogodi da zapravo od jednog vrlo dobrog filma ili odlično postane ono, vrhunske. To je scena koja je inače i zaista se dogodila u privatnom životu kada Spielberg upoznaje Johna Forda i kad mu on objašnjava, sad neću da otkrijem, nek pogledaju film, šta je catch sa horizontom u kadru. I onda ja koja gledam film i obožavam Davida Linča i ja uopšte ne prepoznam njega u toj sceni. Pita se ko je ovaj glumac i ode na IMDb. Inače, da, to me jako nervira što poslednjih 20 godina nisu više špice na filmu onakve kakve su nekad bile, da prvo vidiš koga gledaš i ko je sve radio na tom filmu, a ne da ako si u bioskopu moraš da ono, čekajte, ovi bi već do zatvore da čiste sale, samo da vidim, ili da idem na IMDb odmah kad izađem iz sale i tako ja odem i vidim David Lynch. Dakle, to je takođe jedan od reditelja koji nas obožava, ali obeležio na neki način moje odrastanje do akademije sa svojimi filmovima i naročito sa serijom Twin Peaks. E, meni je ta serija početak i kraj svega. Tako da, u stvari, ta scena Spielberg i Lynch koji igra Johna Forda, meni je to tako, istorija filma u malom, u toj jednoj sceni. I onda sam pročitala da je Spielberg odmah smislio da bi to Lynch mogao, koji inače igrao, ima fantastičnu ulogu u Twin Peaksu, igra onog gluvog agenta. Dakle, nije mu prvi put da bude u kadru, ali Spielberg ga je nagovarao, nagovarao, on kao nije hteo i onda svoju, odnosno zajedničku prijateljicu, Lauru Dern, zamolio da ga nagovori, ona ga je nagovorila i jedini uslov koji je imao Lynch je da mu se da kostim i da on nosi taj kostim 2 nedelje, on je tako u tom kostimu i došao na set i on je već bio John Ford. Tako da Spielberg je zapravo meni to. Apsolutno, the director, dakle ono, reditelj, apsolutno. Skoro da nema Sa, greške ne, među. da, bukvalno nema greške. Mogu da budu u njegovom opisu neki filmovi koje manje volim, neki koje više volim, neki koji su mi zabavniji, neki ne. Ali zaista čovek koji je krenuo prvo, mislim, od onog, kad god pogledam Duel, to je meni recimo fantastičan film, kako se na jednostavno napriše priča. Prosto je da toliko jednostavno se prepriča u jednoj rečenici. A Ali, mnogi i zaboravljaju na taj film i mnogi, ne znaju da... da, Denis Weaver igra. Zapravo ne jedini glumac, ostalo su prolazne uloge, ali do koje mere taj film ima suspense i kako on gradi to do kraja i kako stvara to osjećanje nelagode i straha, majstorski. To kasnije ima u Ajkuli. To da ti nju ne vidiš, a prvo čuješ i osjetiš uz onu muziku. Znači, Da. da, dakle, čovek koji je prvo, ja se sećam, sam bila kao dete i onda kao gledam dodelu Oscar i kao zašto nikada ne nominuju Spielberga, zašto, zašto on imao te ogromne komercijalne hitove u tom trenutku, sve te filmove koji smo obožavali. E, onda on njima odlučio, sad ćemo da napravimo Schindlerovu listu. I sad nađete mi reditelja koji ima i ovo, dakle, ima i Jurassic Park, i Indiana Jones, i Ajkulu, ali ima i Schindlerovu listu, ima i Minhen, ima i Redova Rajana, ima i Bridge of Spies, ima... Znači, prosto I može sve. I blockbustere i blockbustere, da. umetničke I filmove. umetničke filmove, da. Tako da tu prosto nema. I čak i kad napravi, recimo, onda neke zabavne filmove, tipa Terminal ili tipa, ono, ne znam, Minority Report i ova inteligencija, pominjali smo Jude Law. Znači, prosto sve što radi je fantastično. I sve je tačno u žanru i sve ima neku svoju publiku i prosto nema najveći. Jer Da. svi drugi su ili jedno ili drugo, ili imaju uspešne projekte, manje uspešne. Jedino, prosto ja ne mogu sad da kažem ni jedan film njegov. Možda mogu da kažem neki koji je nezapaženije prošao ili koji nije za sve ukuse, ali on uvek ima, nađe kome se obraća. Prosto veliki reditelj. Da, ja sam sad čitao to o Ajkuli, koliko je to bilo u stvari problem. Ja sam video, ja sam bio u Universal Studio u Los Angelesu i video sam tu Ajkulu kako izgleda, kako su je napravili, mislim, izgleda stvarno onako, prirodno izgleda, ali, međutim, oni su hteli da snimaju udaljenu, to je ova montažerka uradila veliki posao u tom filmu, jer delovalo je par puta da je onako veštački, i onda su se oni bojali da ne bude potpuna katastrofa od filma, ono, da ne bude izvaljeno kao ovo nije prava Ajkula i tako to,
I znam da je on bio vrlo skeptičan uspeh tog filma, a onda su se krenuli milioni i milioni da se gomilaju. Mislim, ono, publika je samo jurila u bioskop, bukvalno, da gleda taj blockbuster, tako da... A evo, ove godine imamo, recimo, to sam vidio sad zanimljivu činjenicu, da gotovo svi veliki aktuelni režiseri prave svoj neki film. Tako da, i Scorsese pravi sa De Nirom i DiCapriom i kako se zove, uvek zaboravim, ovaj Kanađanin, Denis Villeneuve, tako je. Onda Michael Mann, takođe Andersen, biće, mislim, ovo kažu da je prvi put posle dosta vremena godina sa jakim filmovima, pošto će biti i ovaj Oppenheimer od Christophera Nolana, tako da... Ali to sad kad si rekao Scorsese, to je meni fenomenalno, su oni bili tokom studija i posle su bili ekipa, dakle, to da, Scorsese, da. Coppola, Lucas, Spielberg, Brian De Palma, to su sve, oni su se družili i jedno drugima dolazili na setove, pomagali oko projekata, konsultovali se i tako. Ali eto, Scorsese, na primjer, isto kao Spielberg, i on može napraviti blockbuster i umetnički film, i on je u tom nekom, ono. Dok Briana De Palmu, kako bih rekao, mnogo su ga pocenili. On je često dobio one zlatne globove, zlate maline, kao za najgoreg režisera. Desilo se da bude nominovan za najgoreg režisera za Scarface, a da vamo bude za najboljeg glumca nominovan Al Pacino za Zlatni globus. Pa to jeste, recimo, baš sam sad gledala, ima na HBO odličan dokumentarac o njemu, gde on sam priča o svojoj karijeri. I onda kaže, neki filmovi prosto su pre vremena, nisu se desili, nisu u tom trenutku bili prepoznati. Ali recimo danas, kad gledam Obučena da ubije, to je meni od omiljenih trilera. Film isto koji ima zastrašujuću jednu. opet po ugledu na Hičkoka, koji jeste njemu bio uzor, ali ima to nekako da legneš, da spavaš posle i radniš, će doći Michael Caine, obučenu ženu. A onda recimo ima i dosta nekih svojih, sami kaže, neki projekata koji nije trebalo da prihvati, pa je prihvatio, pa ima pauze, radio. Ali recimo Untouchables, kad pogledaš neke scene danas i uloge u tom filmu, eto, Sean Connery je dobio Oscara, stvarno fantastičan. Jeste. Ali on imao toliko kontinuitet, pa u nekom smislu i Coppola mnogo manje nego Scorsese koji ono sve vreme... Pa Coppola dugo nije. Dugo nije, da, baš dugo nije. Njegova čerka isto je darovita, mislim. Da, pa dobro, da. Coppola malo uživa u svom vinogradu, on se bavi i time. A super mi je ova režisarka što je režirala, kako se zove, Breakpoint ili kako se zove? Catherine Bigelow? Da, jeste. Da, to je bio taj power couple u jednom trenutku u Hollywoodu, James Cameron i Catherine Bigelow, i naravno dobila Oscara, prva žena koja je dobila Oscara. Ona mi je super, ona nije baš puno napravila filmu, ali sve koje je napravila su super. Da. Pa to je ono nešto što se predeliš, neko želi da radi stalno, pa da ima i ovako i onakve, a neko se posveti, pa onda, eto, kad dođe prava stvar, onda radi. Lena, mnogo ti hvala na ovom gostovanju, uživao sam. Hvala i tebi, ja sam uživala, pogledam koliko je sati, baš smo se lijepo ispričali, proletelo mi je i eto, zadovoljstvo mi je bilo. Reci mi, da li imaš nešto da najaviš možda, neku predstavu ili nešto? Pa, eto, nemam da najavim, mogu da kažem ono što trenutno je aktuelno i veoma popularno i rasprodato, a ima veze sa filmom. A to je predstava Pozorište Boško Buha, Ubistvo u Orient Ekspresu. Po Agati Kristi, adaptacija Kena Ludviga u režiji Darijana Mihajlovića. I eto, ja bih pozvala tvoje pratioce i gledaoce da dođu. Mislim da će uživati. Eto, dođite. Eto. I gledamo se na dalje.